Sjedite. Konstatuje se prisustvo zastupnika optužbe glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića, specijalnog tužioca Saše Čađanovića, optuženog Dikić Bratislava i njegovog branioca advokata Petrović Milana, optuženog Đorđević Srboljuba i njegovog branioca advokata Bečanović Vasa, optužene Hristić Kristine i njenog branioca advokata Petrović Milana, optužene Milić Branki i njenog branioca advokata Krpović Jugoslava, optuženog Dušić Milana i njegovog branioca advokata Anđelić Branka, optuženog Maksić Dragana i njegovog branioca Jelmedović po zamjeničkom punomoću advokata Tomović Dalibora, optuženog Čađanović Mihajla i njegovih branilaca advokata Medović Dražana i Jovanović Miroja, optuženog Mandić Andrije i njegovih branilaca advokata Jovanović Miroja, Medović Nikole i Bulatović Nikole, optuženog Knežević Milana i njegovog branioca advokata Dušana Radosavljevića. Konstatuje se da su pristupili branioci optuženih kojima se sudi u osustvu, advokat Drakulović Radonja, Drašković Zorica, Ilija Boljević i Dubak Mladen. Konstatuje se da nije pristupio advokat Goran Petronijević, uredno obaviješten. Konstatuje se da je pristupio svjedok saradnik Sinđeli Saša. Također se konstatuje da je optuženim advokatima uručen CD sa glavnog pretresa od 23.11. Kako su ispunjene procesne pretpostavke sa pretres održi, sud donosi rešenje, pretres se nastavlja. Možemo dalje. Dobar dan. Dobar dan, nastavljam. Izvolite, advokate Radosavljević. Zahvaljujem. Nastavimo gdje smo stali juče. Svedok saradnik izjavio da je 19. ujutru išao u Šabac da prodaje majice na pijaci. Pa bi se vratio pre toga nekoliko dana unazad. I da odmah rešimo jednu situaciju, ako se dobro sećam, svedok saradnik juče, vezano za taj 19.10. rekao je da ne može da se seti da li je bio i tako dalje, onda je rekao, kaže, pa posla je ta komunikacija u 17.05. U spisan predmeta se nalazi komunikacija ostvorena u 17.05.37, od 29 sekundi, između svedoka saradnika i takozvanog Edija. Da li na osnovu toga možemo da utvrdimo da su oni kontakt imali 19.10. To se nalazi u spisanom predmetu. Mogu da odgovorim, gospodo sudije. Recite. Ja, kako se sećam, kad sam ulazio na Kalemegdan, trebalo bi da je bilo negde oko 5 do 5, tako, jer sam ja uvek bio, da kažemo, prilično tačan kada se određuje vreme sastanka i tako nešto. I kada je bilo bukvalno tako oko 5 do 5, on me zvao ovim specijalnim telefonom, tom zaštićenom aplikacijom. Ja sam se javio, on je zvao da vidi gde sam, dok sam stigao. Ja sam rekao, brate, sve u redu, tu sam, prelazim ulicu, ulazim na Kalemegdan i to. Znači, radi se o razgovoru putem te aplikacije. E sad, šta odbrana govori, o kom razgovoru i kog datuma, ja ne znam. Mogu unesti ovako. Kao što sam i rekao, tačno je da sam prilikom tog poslednjeg susreta na Kalemegdanu sa Edijem imao komunikaciju putem tog specijalnog telefona. Zvao me u momentu dok sam ja prelazio ulicu da vidi gdje sam. Ja sam mu rekao, evo me, tu sam, brate, prelazim ulicu.
To je bilo, kao što sam i rekao, po mom sjećanju, negdje oko 5 do 5. dana. I na kraju je Sadnik rekao, ne znam šta odbrana, na koji razgovor misli i kojim telefonom. Ako mogu da obrazložim za to zašto sam rekao tako. Zato što je on zvao zaista često, da kažemo, tih dana i recimo moglo je da se desi da je pozvao drugi dan u slično vreme. Samo zbog toga, ništa drugo. Moglo je da se desi i da me pozvao i neki drugi dan u slično vrijeme, jer sam već rekao da me u tom periodu često zvao. Odbrana, odnosno ja trenutno, ukazuje na razgovor koji je obavljen putem tih specijalnih telefona dana 19.10.2016. preko te aplikacije Groundwire, internet, o tome se radi. Ali kad je već svedok saradnik ovo sad izjavio, da li znači da u tom periodu, uključujući 19.10., ste imali komunikaciju sa takozvanim medijima i putem drugih mobilnih telefona, ne samo ovog specijalnog? Jer je upravo to izjavio. Nisam tako nešto izjavio, gospodo sudije, nego sam izjavio da je on zvao često i svaki dan, maltene, da kažemo, posle ovih problema kad je došlo do ovoga, do čega je došlo. Mislim na hapšenje. Dobro. Ljudi svetli da je zvao često. Da li su ti pozivi bili isključivo preko te aplikacije? Ste to htjeli, advokat? Tog telefona, ne. Tog telefona. Pozivi su bili preko te aplikacije često, da kažemo skoro stalno, ali ako bi bilo nešto da nema signala, on bi možda pozvao i ovako, da kažemo to, bez aplikacije, ali ne bi ništa razgovarao. Ukoliko nismo mogli da ostvarimo komunikaciju preko ove aplikacije, dešavalo se da me pozove preko istog telefona, ali ne preko ove aplikacije i u tom slučaju nismo ništa razgovarali. Ne istog, na bilo koji je mogao da pozove ili da napiše onu poruku za ono kako smo govorili za pivo ili nešto. Da mi ja bi odmah znao posle deće mjestu sastanka koje smo ugovorili i, ja bih znao i krenuo bi prema tom mjestu. Za mjesto sastanka. I... Da li je svedok saradnik u situaciji kada donimo internet ili ne znam neki zbog drugih razloga, sa tog istog telefona zvao takozvanog Edija, a nije koristio tu aplikaciju. Da li ste vi zvali Edija sa tog telefona da niste koristili tu aplikaciju? Ne sjećam se. Ne sjećam se da li sam zvao Edija sa tog telefona, a da nisam koristio tu aplikaciju. Dobro, nastavimo dalje. Mislim, u spisima predmeta se nalaze dokazi da je upravo svedok saradnik preko tog telefona koristio GSM mrežu. Dobro, to ćemo kad budemo ih provodili. Da li može da samo svedok saradnik opredeli kada se poslednji put u svom životu čuo sa takozvanim Edijem? Kada se čuo poslednji put? Poslednji put. Ne kada se video, nego kada se čuo. Sada ću vam reći, kad smo bili to na Kalemegdanu, i kad sam ja krenuo, kad su nastali oni problemi da budem napadnut, ja sam rastavio te telefone i ne znam ni ja, ali recimo posle toga, dok sam ja išao tamo da se predam i ne znam ni ja šta, čini mi se da je čak stigla poruka i od njega neka, to sam posle video, da je pisalo nešto sa Markand ili tako nešto, a to je bila asocijacija, ja se sećam kad smo bili u Rusiji, tamo u Moskvi, to je bio znak, recimo, kad treba da se vidimo u tom restoranu u Moskvi. Tako da bi to moglo da znači bukvalno da je bio napadnut možda čak i on i da je dao taj znak da krenem odmah za Moskvu. Ne mora da znači, samo kažem, jer je to bio znak kad sam u Moskvi, tamo po hotelu ili negde po Moskvi, i ako je trebalo da se vidimo, to je onaj restoran o kojem sam pričao u blizini te gostinice, hotela gde sam ja bio. Nakon ovoga susreta. To je bio znak recimo za Moskvu, ali mi on to nikad nije rekao za Srbiju, a dobio sam bio kada takvu poruku, ja ali ne sjećam se da li je bilo na Viber ili na što, zaista se ne mogu setiti. Tada sam dobio poruku. Kasnije sam je... Od njega, sa Markan. Kasnije sam je video na tome, a moglo bi da znači to. Vidio sam je kasnije, to je bila poruka koju smo mi koristili kad sam bio u Moskvi, odnosno to je bilo mjesto gledanja. Ja, ja sam to tako shvatio, nekako sam tako razumeo u tom trenutku u kad sam video.
E sad ne sećam se da li sam je obrisao, da li nisam, gde je bila. Ali, ne znam. Ali sam siguran da je poslao sigurno takvu poruku. Da li sam mu odgovorio, ali sam siguran da je on meni poslao takvu poruku. I ona bi mogla značiti samo to, ništa drugo. Imao sam namerno kasnije nešto oko toga da pitam, ali evo kad je svedok saradnik to pomenuo, da razjasnimo. Tu poruku koju je sada pomenuo, kada je tu poruku video? Video sam te kasnije, jer telefoni su bili kod mene, ja još nisam bio, ja svo vreme nisam bio uhapšen u ulici, ja sam se predao, razumete. Dobro, ali kada ste je vidjeli? Kada, u kom momentu sjećate? Ja se momenta ne sjećam, zato što kažem vam, bio sam u ovim silnim problemima oko ovog napada, nije mi bilo toliko do gledanja svega toga i ne znam ja. Ne sjećam se tačno kada sam tu poruku vidio. Ali sam siguran da je on to poslao. E sad, taj telefon i ovi telefoni su bili kod mene bukvalno do vremena kad je došlo to, da li po nalogu Crne Gore ili čijem, kad je došla obična policija da preuzme ove dokaze koje sam ja predao. E, onda sam im ja predao i ove... Ti telefoni su bili kod mene? Ali bili su kod mene. Sve do momenta dok ih nisam predao. Ja sam ih rastavljao zbog opasnosti, te da kažemo po mene, da ne bi došlo do... Ja sam ih rastavljao dok su oni bili kod mene, ali sam ih predao... A ja kad sam se predao, ovi su pregledali te telefone tamo moje, šta su radili sa njima, ne znam, pregledali su i vratili su mi. Ti ništa ljudi mi nisu kojima rekli. Sam ja predao i telefone, i oni su ih pregledali, nakon čega su mi ih vratili. Kasnije ćemo doći oko tih detalja, oko predaje. Što se tiče te poruke, kako objašnja svedok saradnik činjenicu da u izveštaju koje se nalazi u spisima predmeta je navedeno da je u trenutku kad je dobio tu poruku koja je dostavljena 21.10.2016. godine u 10:23, tačan tekst te poruke je: zdravo, ovde je Samarkand, odgovori mi. Sa nepoznatog broja mobilnog operatera Ruske Federacije. U nastavku u izveštaju se navodi da je telefon bio ugašen, kao i da se nakon toga nije uključivao. Što implicira... Mogu da odgovorim, gospodine. Ne, samo da završim. Što implicira sledeće, jer kaže, imenovani nije primio navedenu poruku. Kad se pročita ovaj tekst, ove rečenice, to znači da je do ove poruke došlo pregledom listinga, odnosno kad se izvuko sadržaj iz telefona. Što u direktnoj koliziji s ovim što je svedok sada rekao, da je on video tu poruku i da je normalno koristio. Mogu da odgovorim, gospodo sudije. Jeste završili? Imate li još pojašnje? Neka kaže. Mogu da pojasnim. Da. On je znao sve moje brojeve telefona, sve ove Vibere, Skype, sve živo. Razumete? I on u takvom momentu, verovatno da je uputio na sve moguće brojeve takvu vrstu poruke, da bih ja što prekrenuo za Moskvu. E sad, na jednom od tih da kažemo, telefona ili aplikacija, ja sam to video, a na kom, razumete? E sad, recimo, što odbrana tvrdi da neki telefon nije, na primer, ni bio uključen, a takva poruka je stigla, znači on je onda slao na više brojeva, tako nešto, da bi bio siguran da ću ja da dobijem. Tako što je onda on slao iste poruke na više brojeva. Možete dalje, ušlo je ovaj prvi dio odgovora od kuca. Ne tvrdi to odbrana. To je izveštaj Bezbednosti informativne agencije, samo da se pojasni. U vezi opet tog Samarkanda. Rekao da je to znači neka šifra, da se oni nađu i tako dalje. Kako svedok saradnik objašnjava sledeću poruku? Dana 30.9.2016. godine. Znači, da samo lociramo to se dešava u trenutku kad se on navodno vratio iz Moskve, kad takozvani Edi još nije došao u Srbiju. On preko aplikacije Viber prima poruku na kontakt koji je opredeljen, specijalni tužilac gospodin Čađanović je ispitivao na te okolnosti, adresirano taksi za hotel.
svedok saradnik je potvrdio da je to bio telefon koji koristio Edi. U 4:31 je dostavljena poruka preko Viber aplikacije koja glasi: Samarkand, kad ćeš mi dati, on mi je potreban. Nakon toga, istog dana, u 8:33 stiže poruka: ja odlazim, kako je Samarkand? Moje pitanje je: ko je Samarkand? Da li može još jednom da ponovi šta je uopšte taj čovek napisao? Šta piše? Sadržaj poruke, hoćete pročitati još jednu? Jedna još jednom poruka. I prve i druge. I kada stiže to? 30. Jeste rekli 30.9. Jedna poruka glasi: Samarkand, kad ćeš mi dati, tačka, on mi je potreban. A druga poruka glasi: ja odlazim, kako je Samarkand? Dužno je još jedno objašnjenje da pružim. Dakle, to se dešava, to se dešava kad sam se ja predao. Ne, 39. je ovo. September. Samo da čujemo. Znači, to ispada da je kad sam ja došao iz Moskve, on poslao takvu poruku. Tako je. Evo ovako, da odmah, da ne bude neki nejasnoće. Ovo što sam sad pročitao, to su poruke iz Viber komunikacije, koje se nalaze u spisima predmeta. Ja sam ih pronašao, u stvari, od stranice 112 do 117, nalaze mišljenja sudskog veštaka ovog Boljevića, ali nije to dokaz koji je on našao, nego to je iz spisa predmeta, to je listing tih telefona. Gospodin Čađanović je upravo postavio pitanje na te okolnosti username-a jednog, drugog u Viber komunikacijama, taksi za hotel, taksi za hotel 2, i tu su locirani ti telefoni. Ovo je kompletna komunikacija putem aplikacije Viber, s tim što je ona bila na ruskom jeziku. Ovo što sam sad ja pročitao, to je kratak prevod te Viber poruke. Ja ovde imam overen prevod od strane sudskog tumača za jezik svih tih poruka, pošto ja ruski ne poznam. U svakom slučaju, to je poruka koja je upućena tog dana u dva navrata gospodinu od strane takozvanog Edija. I sad samo da rezimiramo. Znači, mi smo ovde imali Samarkand kao restoran gde se jede i dogovara u Moskvi. Samarkand sad prvi put čujemo da je neka šifra. Imamo poruku 39. da mu kaže ko je Samarkand. Ja odlazim kako je Samarkand, izvinjam se, i kad ćeš mi ga dati. A nakon predaje dobijamo poruku sa nekog drugog telefona, koji inače nije telefon koji je ovde opredeljen u Viber komunikaciji. U izveštaju piše da je to nepoznat broj od strane nekog ruskog operatera. I moje pitanje je ponovo, pa idemo dalje, ko je Samarkand? Vrlo jasno sam rekao šta je Samarkand, radi se o restoranu, a sam način predstave poruke koju je napisao ovaj Rus i potpisao kao Samarkand, to je način da je potpisao, ako je pisao sa broja nekog, da kažemo, nepoznatog ili nešto, i onda se potpiše ispod, stavi na kraju Samarkand, da bi ja znao ko je napisao poruku. To objašnjavam tako? Da. Ali opet, ako bi bilo moguće, ja bih voleo da vidim ja svojim očima šta piše na ruskom to. Ako bi sud dozvolio ili odbrana, da ja mogu sam da prevedem da vidim o čemu se radi. Što, ukoliko je ta poruka poslata sa nekog drugog broja, da bih ja shvatio o čemu se radi, on se potpisivao kao Samarkand. Ja bih volio da vidim tu poruku na ruskom jeziku. Da bih mogao dodatno da objasnim. Sudija, ovo vama samo dajem to, ako nalazite za shodno da možete to da pratite. Neću ja naravno da odlučujem o tome da ću to preočuvati, moram se vratiti opet. Mi ovde nemamo situaciju da se neko potpisuje kao Samarkand. Niko se tu ne potpisuje kao Samarkand. Nego u toj poruci, putem aplikacije Viber, ona je poslata od strane ne nepoznatog broja, nego broja koji je opredeljen kao broj koji je koristio Evi. I on šalje poruku sledeće sadržine. Znači, Samarkand, kad ćeš mi dati? On mi je potreban. Prva poruka. Druga poruka, ja odlazim, kako je Samarkand? Nije nepoznat broj. Svetog saradnik je upravo identifikovao to lice da koristi taj broj telefona. Druga je poruka od 21.10. koja glasi: zdravo, ovo je Samarkand, odgovori mi. Ta poruka nije na ruskom jeziku bila. Mogu da
odgovorim još jedno. Znači, nikakav potpis to nije. Prvo, niko ne može da bude osoba na takav način, konstruiše se da bi se izbegla odgovornost. Gospodo sudije, jasno vam kažem da je to samo način da se on identifikuje, a to kad ću mu dati što se tiče tog pitanja, to bi moglo da znači za broj telefona, jer je on meni govorio da dok ne dođem u Srbiju, eventualno vidim to što radimo, ono da uzmem i neki nov telefon da napravim Viber i to, pa je verovatno pitao oko tog novog broja telefona i Vibera. Ja sam vam već govorio da sam ja određene telefone i lupao i bacao i takve stvari kad su nastali ovi problemi, to bi mogao biti jedan od tih brojeva. Jer mi je on rekao da ko ne dođe, da ja nađem neki drugi broj i telefon. Da, i najverovatnije da je pitao za to. Ali samo značenje te reči, to je isključivo bilo samo u svrhu... Da je to poslato preko Vibera. Samo u svrhu identifikacija, takva vrsta pitanja... I takva vrsta pitanja iz te poruke... Takva vrsta pitanja mogla bi biti samo oko toga da mu dam neki drugi broj, da mi ne bi pisao direktno na ovaj Viber na koji je već... Mogu objasniti koji ja koristim stalno. Bila samo da bih mu dao broj telefona na koji mi on može pisati. Ukoliko mu nisam odmah odgovorio na to ili nešto, on je možda posle pitao kako je da vidi da li je sve u redu sa mnom, jer sam ja već ušao u Srbiju, ušao sam sa $10,000, krenuo u realizaciju svega ovoga što je rečeno. Moguće da on poslao drugu poruku. Da. Tako da to nikako, apsolutno nikako drugo značenje ne može da ima. Da bih mu odgovorio, jer sam ja tada već ušao sa $10,000 da bih realizovao plan koji mi je zadao. Uopšte čuo šta ste prvo izdiktirali, samorakanje, šta, ona prvo rečenica. Šifra za njega, da ga prepozna on. To je čisto jer smo se viđali u tom restoranu. Jer smo se viđali u tom restoranu. Ranije. Šifra za Edi? Da prepozna da je on. Samo je to čovek napisao jednostavno da me asocira da se radi o njemu i da je sve u redu. Samorakanje bila asocijacija. Jer recimo on je jedini... Za njega, mislim na Edije. Jedini u tim razgovorima tu razgovarao sa mnom i niko drugi ne može, na primjer, da pošalje poruku takve vrste i da napiše Samarkand. Zato što niko drugi nije, on je razgovarao sa mnom u tom restoranu. Jer niko drugi nije mogao tu riječ da upotrijebi osim on. Time je on davao do znanja da on direktno piše takvu poruku i da je sve u redu. Time mi je davao do znanja da mi on piše tu poruku. Dobro. Moramo još da se držimo na ovome. Sve dok je maločas rekao u stvari da ta poruka, značenje, je bilo kao da je to možda da on nabavi još neki telefon ili neku drugu Viber, odnosno kao neki broj. Prva poruka bi mogla recimo da ukazuje na to. Samarkand, kad ćeš mi dati, on mi je potreban. Njemu je, kaže, potreban mu neki telefon. Ali druga poruka, 4 sata kasnije, glasi, ja odlazim kako je Samarkand. Pokušaj to da odgovorim. Već sam odgovorio. Sudija. Samo moment, morate se čekati da završi. Izvolite, advokat. To je prva poruka, znači dve poruke u istom danu. Prva kaže, Samarkand, kad ćeš mi dati, on mi je potreban. On mu rekao, kaže, pa to je možda bilo da ja uzmem telefon, pa da je to ta naša komunikacija. Druga poruka od istog dana, ja odlazim kako je Samarkand. Da li može svedok saradnik da mi objasni značenje druge rečenice? Ja odlazim kako je Samarkand. Mogu da odgovorim i pojasnim. Sačekajte dok nije završio. Naglašavam da je ta poruka upućena 30. septembra od strane lica koga je ovaj svedok saradnik identifikovao kao Edija. On piše, znači u svoje ime, ja odlazim, tačka, kako je Samarkand. Kakve to onda veze ima sa tom nekom nazovi šifrom za njihovu komunikaciju, sa nekim telefonima koji treba da se uključe u čitavu operaciju i kakve to veze ima sa prethodnom porukom. Da li dozvoljavate da odgovorim? Da. Ja opet ponavljam, da se ne konstruiše nešto što nije, nego je tako kako je, radi se o tome čim nema nikakvog odgovora mog tu, u 4 sata razlike vremena. Znači da je čovek jednostavno shvatio da ja nisam na internetu i on je dao do znanja verovatno da odlazi sa interneta na takav način i pitao kako je. I opet se identifikovao da je sve u redu jer je možda i pomislio da ja neću da odgovorim ili nešto da je nepoznat broj ili nešto tako. I samo zbog toga je stavio to.
ništa drugo. Znači, identifikacija, dao do znanja, odlazim sa interneta da mu odgovorim tu kako je, on će verovatno da vidi. Čim nije bilo, jer da je sve bilo, da je sve bilo normalno, da sam ja bio na internetu, ja bi tom čoveku odgovorio u roku 10 sekundi. Jer da sam ja bio na internetu, a ne da me čeka 4 sata. Ja bih mu odgovorio u roku 10 sekundi, a ne da me čeka 4 sata. Sad je sve u sve onak rekao, a ne da me čeka 4 sata. Kada da vas čeka 4 sata? Gde? Pa, gospodina Branulac je rekao da, da 4 sata nema nikakve poruke, tako sam ja razumeo. Na to mislite? To. Da nema nikakve poruke posle tog njegovog prvog pitanja, pa on onda govori ja odlazim i ne znam ja. Da li se... Samo se o tome radi, u ničemu drugom. Dobro, to je obrazloženje svedoka saradnika sada. Njegovo pravo. Recite mi sad, često vas je on kontaktirao. Imamo dve varijante. Znači, imamo Viber komunikaciju do predaje specijalnog telefona, onda ima specijalni telefon. Juče je rekao da je koristio, da su se čuli i ne samo preko interneta. Da li se dešavalo da vas Edi zove ili vam šalje poruku, a da mu vi ne odgovorite? Gospodo, mogu da odgovorim? Da, da. Gospodo sudije, to bi se moglo desiti samo ukoliko sam u nekoj vožnji, ili sam rasklopio telefone, ili radim negde na pijacu sam nešto, moglo ili sam desiti. Da, Edi pošalje poruku, ili... a da mu ja ne odgovorim, ja sam živ čovjek, u tom mogu trenutku da spavam, valjda, i tako dalje, ali čim, vozim... čim vidim poruku ili vidim neki poziv propušten, nešto, dok sam bio na pijaci, da ću da se javim, nikakav razlog ja nisam imao dok da se spavam, ne bih, da se ne bih javljao. Ili ukoliko su telefoni rasklopljeni. Nisam imao nikakav razlog da se ne javim. Dobro. Dobili smo neko objašnjenje. Mislim da nije zadovoljavajuće, ali idemo dalje. Da se vratimo u stvari. Krenuo sam jutros, znači, pijaca u Šapcu. Onda, znači, 19. taj poziv. Nekoliko dana ranije da se vratimo. Vi ste izjavili, ja mislim, prošle nedelje, prosto ako grešim, na pitanje nekog od branilaca kada je prvi put čuo da su ljudi Crne Gore uhapšeni. On je rekao da je bilo nešto posle ponoći, pomenuo je televizor da je jeo. I ja sad, pošto svedok saradnik ne može se setiti datuma, jedini datum koji mi prolazi tu kroz glavu je praktično 16. rano ujutro, odnosno 15. na 16. 15. su ljudi uhapšeni, 16. je deplasirano da priča da je to 16. uveče na 17. zato što taj dan ide sa Jovanovićem, pričaju, znači to se sve zna. Iz toga zaključujem da je on je čak pomenuo emisiju Pink Minut 2, da je saznao za hapšenje putem televizije nešto posle ponoći, 15. na 16. U vezi toga, moje pitanje je, da li može da objasnim, kako je moguće da je tada mogo da dobije informaciju o hapšenju, kada su prve informacije u medijima o hapšenju bile tek sutra ujutru 16. Gospodo sudije, ja sam jasno odgovorio, ja ostajem pri tome jer je tako bilo. Prve medijske informacije, znači ja sam video noću, seo sam da jedem, bio sam umoran, rekao malo, što kažu da zamezim i nešto, bio uključen televizor i to je ono što sam ja preko televizora čuo kako se sećam. Ja ostajem pri onome što sam već rekao. Koji je datum, da li on 16. Kada sam čuo? Veče ili je 16. jutro, ja pojma nemam. Prve informacije. Znači, znam da je noć, seo sam. Oko hapšenja? Mislim, apsolutno nebitno. Jer znam da je bila noć. Ja znam samo ovo što je ovaj čovek zvao da se vidimo hitno, pravio probleme i to. I znam da sam to tada prvi put čuo. Recimo, ona priča od strane Edija, ona je bila kad sam odbacio ovog Jovanovića. Kad je on, da ne kažem paničio, nego besneo zbog svega toga što se desilo i rekao sve ono što je rekao. Dobro. Znači, to je u... Dobro, pitala sam. To je znači bio 16. viđenje sa Edijem, nakon što je odveo Jovanovića. Upravo svedok rekao, kaže, ja ne mogu se setim da li je to bio 15. ili 16. uveče. Ajmo sistemom eliminacije. Da li možemo da isključimo 16. uveče, da je on čuo za hapšenje kad se pre toga video sa Edijem koji mu kaže da je besan jer je došlo do problema i da je pa izdu i tako dalje. Gospodo sudije, ja sam već obrazložio da ja datumski pojma nemam. Znači, šta je bilo, u koji sat i koji datum, neka to utvrđuje neko ko vodi
istragu, ne znam kako da kažem, šta radi i to. Ja nisam vodio evidenciju, nisam znao da ću da budem u sud, da će da me nameste izdaju i da ja treba da vodim evidenciju. Aha, tad u 11.15 je rečeno to i to, a rukovo sam se u 11.17 sa tim i tim. Da sam znao, ja sam već rekao. Ne da bi vodio evidenciju, sve bi snimio i dao. Datumski ne mogu da se izjasnim, jer nisam vodio evidenciju gdje sam, s kim i kada bio. Gospodo, ako da sam dozvolite znao da će ovo da se desi, sigurno da bih pisao. Ja sam, ako dozvoli sud da pojasni, ja sam, gospodo, sudio ono što sam znao, rekao. Neka utvrđuju sud, nadležni organi, ko već imaju tu drugi svedoci, ko će da kaže istinu, neka dobro kaže, ko neće. Dobro. Ne mora. Ja dobro sam rekao ono što znam i što jeste. Sudija, ono što ne znam, ja ne mogu da odgovorim. Sada Crnog upravo kaže da doće drugi svedoci koji će govore istinu. Pa mi svedoci da govore istinu. On... Da, prije. Gospodo sudije. Sve da, da pokušavam dok... Dobro, da, ove da se ne ponavljam. Ja govorim apsolutnu istinu. Meni je žao što se nekome ne sviđa. Nemojte, samo nemojte da komentarišete. Nemojte. Svedok Crnog je više puta ovdje rekao da on ne može da opredeli datumsku hronologiju. Ok, to je njegovo pravo, ne sviđa se. Moja pitanja su upravo u tom smeru se daju da se vidi tačno koji je datum bio. Ovo imamo u stvari situaciju one bazične logike, ništa više. Znači, 16. nije sporno da je svuda objavljeno da su ljudi uhapšeni, državni udar i tako dalje. On je objasnio, sad ćemo se vratiti na taj 16. Ja pričam samo kako je saznao nešto dok još nije objavljeno, vrlo jednostavno. Vezano za to, kada ste dobili informaciju da je došlo do hapšenja, po vašim rečima, to je bilo, znači, ta neka noć, ne znate tačno datum. Kada ste se sedijem prvi put čuli u vezi toga? Mogu da odgovorim, gospodo sudije. On je zvao i sećam se i u toku dana i bez nema oko tih stvari. Opet me pitaju, gospodo sudije, kog dana? Pa recite za događaj. Datume i vreme, ne znam. Dobro. Znam da je bio Jovanović sa mnom, da je on isto zvao, besneo oko toga. Moglo bi da bude da je 16. Ne garantujem. Moglo bi da bude da je 16. Znam. Znam da je besneo, znači da... Je tada Jovanović bio sa mnom, a Edi da je bio... Da isto, ali nije mogao odmah da se vidi sa mnom. Videli smo se kasnije noć. Nismo mogli odmah da se vidimo, vidjeli smo ono se ostavio, kasnije kako noć. Kako sam objasnio Jovanovića i ne znam i ja, ali ja mislim da je tada medijski isto bilo to pominjano nešto. Jer kako bi znao ovaj isto Jovanović da me pita šta se to dešava, kakvi su to problemi po Crnu Goru, nešto se kaže medijski pominje. Jer kako bi Jovanović znao da me pita, a pitao me da je u medijima... Što je to 16. Mogao bi da bude 16. U Crnoj Gori. Ne garantujem. Mogao bi da bude 16. Ne garantujem. Se vratimo na 15. 15. je onaj posljednji dan, u stvari, komunikacije sa, recimo, Pajem. Da li se taj dan, kada se u stvari taj dan, kad imamo komunikaciju s Pajom, posljednji put čuo Sedijem? I da li se u stvari, da precizujem pitanje, da li se čuo nakon što nije mogao više da otvori komunikaciju sa Pajom, kada je shvatio da je neki problem, ne može da ga nađe, da li se čuo Sedijem? Ja sam već rekao da u toku te operacije, pogotovo kad sam uzeo ove specijalne telefone, da smo se mi čuli, da nije, kažemo, skoro stalo. Nije to odgovorno pitanje. Pričam, znači, vrlo precizno. Svedok saradnik je objašnjavao čitav tu hronologiju bez datuma i rekao je da u jednom trenutku mu se ne javlja više Paja. Ne javlja se. On ga nakon toga nije ni čuo. Da li se nakon toga on čuo Sedijem? Da mu kaže, ne mogu da ne ja znam čovjeka. Da je on nešto... Pita vas da li nakon toga, što više niste mogli se čujete sa Pajom, kako ste rekli. Da li se nakon toga čujete sa Edijem, da mu kažete... Čuli smo se stalno, ali kad već se pominje taj Paja, znam da ga je on pomenuo, da je mene pitao zašto ta budala zove mene, tako nešto me pitao na telefona, rekao sam da ne zove. Je li to bilo nakon te vaše poslednje komunikacije vas i Velimirovića? Kasnije, kad vas pita Edi to. Mislim da je to ili tad ili kasnije. Ne mogu, zaista ne znam. Ne mogu da opredijelim tačno. On je jedino gde je on pomenuo Paju je bilo da je pitao zašto me ta budala tako nekako zove. Jedino što je on meni rekao
jeste zašto me ta budala zove, misleći na Paju. To se sećam da je jedino je što je on u takvom smislu nekom da je zvao, da je njega pomenuo. A komunikaciju, kažem vam, imali smo redovnu. Dobro. Tim specijalnim telefonima. Opet idemo u drugi smer. Budala za budalu, ja ne pričam o tome. Pričam da li se svedok saradnik, nakon što više nije mogao da ostvari komunikaciju s Pajom, čuo Sedin? Ja sam odgovorio jasno i glasno. Ne da smo se čuli, nego smo se čuli stalno. Ne da smo se čuli, nego smo se čuli stalno. Nakon što ja više nisam mogao da ostvarim komunikaciju sa Pajom. Koliko poziva, koliko vremena bilo, ja ne znam. Ne znam koliko je to bilo poziva, u koje vrijeme. Ja, ono što se sećam, ja sam rekao. Dobro, zahvaljujem. Kako onda svedok, saradnik, objašnjava činjenicu koja se nalazi u spisima predmeta, znači listing ovih specijalnih telefona, da se sa takozvanim Edijem poslednji put 15. čuje u 9 časova i 4 minuta. Ujutru. Nakon toga ima, da budemo precizni, u 14.29 piše 1 sekund, to čemu nije bio razgovor, i postoje u ovom listingu, postoje dolazni pozivi od strane Edija, u 20.27 nema komunikacije i u 20.30 nema komunikacije. Prva komunikacija koja je ostvarena između njih je tek sutradan 16. u 10 časova i 32 minuta. Drugim rečima, na osnovu ovih listinga vi se praktično od ujutru, od ranih jutarnjih časova 15. niste više čuli sa Edijem. Sve dok je upravo malo prije objasnio kako su se stalno čuli i komunicirali. Mogu da odgovorim, gospoda sudija? Aj, baš da čujem. Da. Pa, naravno da možete da čujete. To i jeste cilj zašto sam došao ovde. Tako je. Gospoda sudije, mi smo se čuli redovno. E sad, da li smo se čuli, odbrana može da se poziva na jedan telefon čije oni tamo gledaju neke komunikacije ili nešto. Ja sam vam rekao, imao sam više telefona, više vibera, više načina komunikacije sa tim čovekom. Viđao sam se sa njim na ugovorenim sastancima i mestima. Mi smo se verovatno viđali i tada. Ja se ovog trenutka ne sećam da kažem od takvih detalja, ali smo komunikaciju održavali. Kako da ne održavamo? Komunikaciju smo i dalje održavali. Sprovodi se sve što se sprovodi. Kao što sam i objasnio. Pa nije taj čovjek. Odbrana me pita na listing i za jedan broj. A ja sam objasnio da smo mi komunicirali, da sam ja imao više telefona i da smo na više načina komunicirali, ne samo preko da. Ja, ovih ono što se sećam, specijalnih, tačno ja sam već i preko rekao Vibera. Vezano za onog Paju, kad je zvao za probleme sa Dikićem i takve stvari, rekao sam oko ovih sastanaka kako smo se sastajali oko onih šifri i tih ugovorenih mesta i ne znam nija, i to je ono što ja znam. A ja sad tu da izmišljam neke specijalne trenutke, pozive u nekom datom momentu i kako je vreme bilo tog dana, ja, gospodo sudije, ne znam. Dobro, to nisam ni pitao. Ajmo dalje. Znači, svedok saradnik juče izjavio da u tom aparatu telefonskom, Markilenovom, su postale dve telefonske kartice. Znači, dva broja. Da li je to tačno? Ja sam, gospodo sudije, tako razumeo kad je to predavano. Ja sam razumio predavano tako. Meni. Kada mi je predao telefon. Ja sam shvatio da bi tako trebalo da je u svim, da nije samo u mom. Dobro. Još jedno pitanje vezano za ovog, pa idemo dalje. Ko je uopšte svrha distribucije i komunikacije putem specijalnih telefona, kada u istom periodu svedok saradnik koristi druge servise kao što je Viber i druge brojeve? Drugim rečima, šta će vam uopšte specijalni telefon sa serverom? Prvo je bio softver, pa sad je server od 50 do 100.000 evra. Kada vi ne komunicirate sa tim telefonom, i to na taj dan koji je ono mogu da jako važan, gospoda sudija, nego koristite i druge brojeve i stalno komunicirate. Pitali mogu da to odgovorim, gospoda sudija. Čemu je bila svrha specijalnog telefona? Pa sad me opet isprovocirao za to, zato što, evo da pojasnim, sudija. Ja sam sada pročitao ove listinge
da se svedok saradnik putem tog specijalnog telefona, ja ne znam za ove druge, znate šta, ja ovo sve što prezentujem, to sam našao u spisima predmeta. Nisporno. I to sam izmijenio, i to je to. Ja znam, čujem. I naravno, tu nema komunikacije preko tog jednog drugog, ja sam juče pročitao sve na jednom telefonu. Ovde sam našao, ovde se tvrdi da su to ti ljudi. I sada čovjek kaže, da kaže, pa kaže, koristili smo mi i druge telefone. Ako I moje pitanje, pa zašto, šta ćemo onda specijalni? Dobro. Da pojasnim zašto. Pojasnit. Zato što preko običnih telefona on može da pozove, da kaže za pivo, da se vidimo i takve stvari. I to je sasvim normalno i svako koga snimi ne može mu ništa za takvu stvar. A preko specijalnog telefona može da kaže da će da spakuje paju, da ga odere i da mu uradi ko zna šta za izdaju što je sumnjao tada i mogu da mu nasole rep, onako srpski rečeno. E, za takve stvari treba specijalni telefon gde može da se priča o svemu putem takve aplikacije i mi smo putem aplikacije i razgovarali, a pozivi van aplikacije tako ili poruke putem, da kažemo, Vibera ili nečega, nemaju nikakvo značenje u smislu da bi neko mogao da kaže zašto te neko zvao na pivo. Gde te zvao? Kad ne piše nigde. Zato što mi unapred imamo dogovor gde. Jer ne piše gdje. E, u tome je stvar. Jesmo unapred imali dogovor. Gdje ćemo se naći? Dobro. 16. Vi imate dan sa Jovanovićem, uveče se viđate sa Edijem, tokom tog dana se viđate i sa Nemanjom Ristićem. Mi se čini, ispravite mi sudija ako grešim, da je na pitanje nekog od kolega svedok saradnik izjavio da ga je on upućivao nekog kuma. Ristić. Pominjao je nekog kuma. I onda je on rekao da misli da ga nije ni zvao. Da li se seća toga svoga? To pitanje je postavljeno od strane advokata Duvaka. Da li je kontaktirao njegovog kuma? Na pretresu od 9.11.17. E, hvala. On je dao broj, broj je upisan sigurno u telefonu, isto negde ili ovako. Jeste li da li sam ga zvao ili nisam, ne znam. Oko toga, samo jedno kratko pitanje. Kako svedok objašnjava činjenicu da u tim merama tajnog nadzora stoji telefonski razgovor između svedoka saradnika i tog čoveka, ne znam sad tačno kako se zove, gde se oni dogovaraju oko lokacije gde se vide, priču malo nekim šiframa, znaš kome je poslao, i pominju pumpu Zmaj. To je inače pumpa prema aerodomu tamo. Moguće da je ili Ristić zvao sa tog broja ili nešto, ne znam. Ne pričam. Zaista nemam u vidu o čemu se priča i pumpa Zmaj prema nekakvom tamo aerodromu ili nešto nije bila toga dana, nego je bila pumpa pored U Business centra, kako se zove, pojma. Nemam, znam da je nešto crvenkasto bilo na nju. Ja sam pojasnila da je to bila pumpa pored U Business centra. I ja znam da sam tada pričao sa Ristićem. Tada sam pričao sa Ristićem. Oko toga da se vidimo i to. On je govorio da se on nalazi kod Delta City-a, nešto objašnjavao tamo kuda ja... Pominjali ste igraonicu. Igraonica neka, nešto. Pojma ne šta je čovek lupao. Ne, ja pitam drugu stvar. Znači, u spisima predmeta se nalazi taj razgovor između svedoka saradnika i tog nekog čoveka, gde se oni dogovaraju da se vide na pumpi Zmaj. Da li su se videli, ne znamo. Slušaj, nakon toga, ali nema toga. Samo pitam, znači, da li dozvolim gusto da se čuo s nekim čovekom i treba se vidi s njim. Dozvoljavate li mogućnost da ste se čuli? Ja vam kažem da je Ristić na tome insistirao, da su mu pare trebale, da je broj dao. Možda neka mogućnost da ja nisam mogao da dobijem Ristiće, pa da sam zvao tamo ili da sam zvao da vidim šta hoće ili nešto, ali pojma nemam jednostavno, jer se nisam sa tim čovekom video, niti taj čovek ima sa ovim slučajem nešto. Možda postoji mogućnost da sam se čuo. Ako nisam mogao da se nađem sa Ristićem. Ako ima poziv, ima, ako nema, nema, nikakvo pitanje, ja ne pravim o tome. Sve što ima, neka se izbaci tu. Dobro. Zato ja i kažem, ja se ne sećam, neka utvrdi tamo ko već utvrđuje. Ne sećam se, ako postoji razgovor, ja se mogu izjasniti. Kad smo spomenuli Ristića, još par pitanja oko toga. Da li se taj dan 16. on se našao, to je taj U-Biznis centar, da li se sa Ristićem ikada, pre toga, nalazio na istom mestu? Mogu da odgovorim, gospodo sudije. Kod U Business centra
Koliko je meni poznato, ne. Ja sam se sa Ristićem sreo na benzinskoj pumpi nekoj kod Ade. Sa Ristićem sam se sreo na benzinskoj pumpi da, kod Ade. To je bilo prvi i drugi put, ono kad je uzeo prvi i drugi put pare. To je bilo prvi i drugi to put kad je uzeo pare. To je bilo noćni sat, a ovo je bilo danju. To su bili noćni sati. Da, ovo je bilo a danju ovo... i sigurno je bilo posle... Na pumpi je bilo posle danju. Posle hapšenja ovih Srba ovde, jer je Ristić je rekao ono što je rekao, kako to da nisi mogao da izvučeš, ne znam ja. Dobro, to sve znamo. Ljude i... Evo iz toga. Znači nisu se nalazili. Kako objašnjamo da činjenicu opet iz ovog izveštaja koji ću morati da citiramo više puta praktično, da je ovde konstatovano da ste se čuli s Ristićem i da ste se dogovorili, kaže, dogovorili se da se sastanu na starom mestu kod Ljubiznis centra, JBC. Kad kažete staro mesto, to znači govorim, mesto koje znate od ranije. Ako je neko vodio takve evidencije pa pisao nešto staro mesto i nešto tako, to je stvar toga ko je vodio evidencije. Ja znam šta sam rekao njemu, gde se nalazim. Čovek je tu došao, ovaj čovek je isto bio tu. Ja sam mu dao tamo iza kola to što sam mu dao para, to što smo popričali i to je sve. Ja u tome ništa sporno ne vidim. I sad, da je čak i staro mesto i novo i ne znam kako... On je bio tu, uzeo je pare i rekao to što je rekao. Nisporno to nego ispita ovo vezano za ovo da staro mestina. Ne znam ko je... Na staro mjesto kod U Business Centra, evo, odnosno skraćenice. Evo, ja pitam ko je napisao to staro mesto. Evo, to što da odbrana tvrdi. To je izveštaj bezbednosne informativne agencije gde se prepričava njihov razgovor, Sinđelića Ristića. Ali prepričava. Prepričavati je jedno, a ja znam šta sam pričao sa čovekom, nakon rekao što sam mu nalazi se kod U Business centra, bije, pumpa se nalazi pored parking tu. Evo razgovor. Da. Njihov razgovor. U 17.11. 17.11. Ne, u 17. Ne, u 17. 11. I 11. Svjedok pojašnjava, to je neko prepričavao. A ja kažem ono što je bilo. Ja sam rekao kako se sećam šta je bilo. Dobro. Čovjek je tu došao i to je sve. Postoji te razgovor. Ajde, idemo dalje oko Ristića. Neka se pusti ako postoji. Naravno. Sve ćemo pustiti. To je u redu. Ajmo da vidimo rekli što se treba. Rekli ste, pomenuo je benzinsku pumpu. Da se tamo nalazio s njim. Svijek je onda rekao, na toj benzinskoj pumpi se nalaze kamere, uzmite, pošto sve benzinske pumpe imaju kamere. Da može svedok da nam objasni zašto pred kamerama rekao je da zna da je sve to obezbeđeno kamera, daje njemu novac u takvoj konspirativnoj akciji. Nema mogu da odgovorim. Ja mislim da je dao objašnjenje, pojasnite. Zato što mislim sam da ušao izjasni. U vozilo, pa sam mu dao u vozilo. Aha, dobro. Ali on insistirao na tome. On je insistirao da idemo na tu pumpu, tačno nisam ga ja zvao tu. Tačno je da sam ja rekao tu. Da su na toj pumpi nego je on hteo da uđemo kamere. Tu. I kad su me već snimili s njim i tu smo pričali, ne znam ja šta. I svjesni sam da smo tu mogli snimiti, ali mu novac ja nisam rekao, dao tu, nego u vozilu. Ja sam mu rekao da mu ne dajem tu za stolom i ne znam ja da se sklonimo negde. Da mu ne dajem novac za stolom, nego da se sklonimo, to ste rekli. Dobro. Opet vezano za taj nivo diskrecije ili indiskrecije. Svjedok saradnik je rekao da se njemu taj Ristić maltene hvalio, kaže, mene slušaju. I pričao svašta. Da li je to tačno? On je to govorio i ja sam njega upozorio upravo zbog takvih stvari da me ne bi zvao da priča svašta po telefonima i da ne bi to zloupotrebio, ne znam. Ja, i on je na kraju to uradio znajući sve to, znajući da ga slušaju. Ja nisam znao da i mene slušaju, evo tvrdi se da me slušaju. Da su slušali. Ja sam znao da njega slušaju i rekao ja sam mu da ne priča svašta preko telefona. Ja sam mu govorio da ne radi takvu stvar, on je takvu stvar uradio i to je ono što sam ja rekao da me između ostalog tada, i on nisam namestio, znao da i mene slušaju. Da kažemo na takav način policiji, a zna, znači tvrdio je da ga snimaju. I on znači zna da ga snimaju i zove i govori takvu stvar o nekakvim... Dobro. Da ne pričam svašta sve. Ko je koga namestio, to će neko drugi odlučuje vjerojatno. Nego samo mene interesuje da pri takvom saznanju, zašto svedok saradnik priča, nešto priča Nemanja njemu, nego šta svedok saradnik priča Nemanji. I taj razgovor na koji se poziva, ne slušao sam ja taj razgovor, on tu priča, pominje neke autobuse iz Albanije, dolazi, šalje puno ljudi i tako dalje. Prema tome, ako zna već, ako mu ga je ovaj upozorio, da on prisluškio na lice, pa sve, prvo sam pitao da mu veruje, on kaže, pa može, evo namesti me. Kažem, zašto je on tako indiskretan prema njemu?
i pričati zato što telefona, se već istrpljao toliko da još nije rekao samo koliko sam mu para dao i šta sve treba da se uradi i nije dao svoj ja broj sam pričao lične sve što karte i broj registracije na tom razgovoru to jedino nije dao u tom početnom delu razgovora i kad je sve to već i uradio kada je on sve to i identifikovao mene i tako dalje. Znači, to je kraj priče, kad je već sve to izgovorio, a sve je otišlo u aut, ja sam mu odgovorio tako kako ja sam mu odgovorio tako kako jesam. Odgovorio i to je to. Dobro, to je vaše obrazloženje. On je... Možete da nam samo kažete, u tom razgovoru vi pominjete njemu, dajete neku informaciju, kaže, čuo sam da stižu neki autobusi iz Albanije. Šta to znači? To znači, gospodo sudije, da kad je on pozvao, ja sam već, koliko se sećam, vodio razgovor putem specijalnog telefona sa Edijem. I kad me on pozvao, on me prekinuo u tom razgovoru, pa sam ja rekao ovome da sačeka. Ali u tom razgovoru do tad, od strane ovoga, od strane ovoga, ja sam čuo da se kreću nekakvi, da kažemo, ti Albanci, da su oni pokrenuti od strane vlasti ovde, crnogorskih i ne znam ni ja, da bi mogli da prave probleme isto uveče, a to se odnosi na ovo što će Demokratski front da održi skup taj uveče. I, to se odnosi na ovo, i znači vezano za to da bi se upozorili ljudi koji mogu da se upozore eventualno preko ovih ljudi ispod mene, zato Edi meni to govorio da se ima u vidu da će biti i povećan broj Albanaca u Podgorici. Da kažemo, zbog toga je on to govorio, a ja sam, pošto je već rekao, a ovaj već pozvao i ispričao sve to što je ispričao, pominjao nekakve agente za čega ja ne znam zaista, to što je on pričao, onda sam ja njemu rekao ovo što jeste, što mi čovek ovaj rekao. Rekao. Kada ste se to čuli sa tim medijom, da vam je on to rekao? Izvinite, nisam vas čula, šta se rekao? Kada ste čuli s Edijem koji mu je dao te informacije, koje onda on posle... Ja vam govorim, upravo tog trenutka on me prekinuo. Kada? Toga se sećam. Upravo tog trenutka me on prekinuo. Ako odbrana pita vezano za ovaj poziv koji se komentariše o tom kretanju autobusa nekakvom FSB-u i... Ako se to pitanje odnosi na ovo što se pominje oko kretanja autobusa. Pamtim da me je prekinuo, toga se sećam. Pamtim da me je prekinuo. Ja sam pričao s ovog čoveka i on zvao, ja sam pogledao, vidim da je Ristić i onda, ajde, rekao da ne prekidam ovog čoveka, nema veze, on je na specijalni telefon, ono na internet. I onda sam se javio ovome, računao sam da će on nešto kratko da kaže, jel možemo da se vidimo tu i tu ili nešto tako. Dok je pričao s Edijem, zove Ristić, pa se on Ristić ujavio jer je mislio da će da priča kratko, a ispričao je ovo što je ispričao. Znači, tačno u trenutku kada on priča sa Ristićem, njega zove Edi na specijalni telefon. On je već zvao ranije. On je zvao ranije, ja sam već sa tim čovekom pričao. Prvo je pričao sa Edijem, a onda je pozvonio... Rekao da me sačeka. Telefon. Da me sačeka da bih se javio Ristiću. Ali ja njemu nisam rekao čekaj da se javim Ristiću, nego sam rekao njemu čekaj brate ovom Ediju. I samo odložio telefon taj Edijevu stranu i javio se Ristiću. Da li se seća slučajno svedok, ko je koga tada zvao? On Edija ili Edija njega? Dajte, molim vas, gospodo sudije. Da li se sjećate ili ne? Pa najverovatnije da je Edi zvao mene, jer zašto bi ja zvao... Najverovatnije da je u tom trenutku Edi mene zvao. Zašto bi ja zvao Edi, a on zove mene i prenosi mi takve informacije. Znači da je on imao potrebu da prenese takve informacije, da ja upozorim ove ljude koji su rangom ispod. Dobro. Kako onda, recimo, svedok objašnjava činjenicu, kad već pominje tako da u isto vreme, praktično kad priča s ovim, taj razgovor je 11.51 sa Ristićem, a u listingu stoji da on zove Edija u 11.50. Znači u isto vreme. Samo da moću mi objasnite tehnički. Pa moguće pričate, da se prekinula veza ili onda nešto, pa sam završio možda s Ristićem, pozvao njega. Moguće da se prekinula znači, veza. Znači tu nema sporno. Ono pa što ja onda znam što se sećam je da u trenutku kad Ristić zove, ja ovoga prekidam i kažem mu čekaj, ono brate. Ono što se sjećam jeste da u trenutku kad Ristić zove, ja Edija prekidam. Ko je koga zvao i koliko puta? Jer sam se ja s njim čuo non stop sa ovim Edijem. Dobro. Ne znam tačno. Dobro, Ristić. To je znači 16. Predsjednice, dužan sam da još nešto pojasnim od juče. 17. Juče sam postavio pitanje za onaj flash. Ako sam dobro razumeo, ja sam tada rekao, samo čitao sam te neke listinge baznih stanica, pa je svedok rekao, ja sam isključio telefone. Kako svedok, saradnik, objašnjava da dana tog 17. nije bilo prekida? Nije bilo prekida,
u lociranju tih baznih stanica. A one se odnose na Zaječar, naselje Kovačiće, Kolarski put, Smederevo, poslovni objekt generala i tako dalje. Zaječar, Zaječar, ja se izvinjam, Zaječar pre svega. Ja sam rekao Zaječar i Smederevo. Jer ako sam dobro razumio, Svetog Savernika on je rekao, kaže, ja sam, kaže, rastrio te telefone. Mogu da zaključim samo, rastriš sve telefone i kao, ne mogu da te lociraju. Ok, to razumijem. Dobro. Međutim, ovde nije taj slučaj. Ja sad treba da odgovorim na to. I ne mora da odgovorim, mislim, ako smatra da je odgovorio već. Pa ne razumijem prvo pitanje, a drugo, gospodo sudije, nisam ja stručnjak neki tamo za mobilnu telefoniju da ja pričam o takvim stvarima. Neka se predaju dokumenta, ja neka se utvrdi putanja, pa kud sam išao, ono što su bili uključeni, ja od ničega nemam. Da, dobro. Bilo kakav strah, ja sam istinu rekao kako jeste, ono čega se sećam i kako se sećam, ja sam rekao. Kad rastavljao sam ih više puta, to sam već rekao. Da li su u nekom datom momentu drugi telefoni isključeni, uključeni, koji, kakve, pojma nema. Dobro, mislim, ja stručnjak, pa se trudim. Ajmo dalje, ovako, vi ste 15.11. na glavnom pretresu izjavili da je vama Edi potvrdio da se 500 ljudi nalazi u Crnoj Gori. U martu ove godine, pred specijalnim državnim tužiocem, ste rekli da ste ga vi o tome obavestili. U svojstvu svjedoka saradnika. Tako je, samo o tome pričam, naravno, da vam posla, ne pričam, mart mesec. Moram da biti oprezna, jer nisu svi poštovali to. 23.2017. godine. Tada ste rekli da ste ga vi o tome obavestili, a ovde ste rekli da je ovama to potvrdio. Šta je istina? Mogu da vam odgovorim. Istina je jedno i drugo i onda se različiti događaji mešaju da se napravi da je to jedan događaj i da bi se pokazalo da ja govorim neistinu. Normalno da sam ja čoveku preneo istina tome da su ljudi angažovani i da su otišli u Crnu Goru na način koji su otišli, ne znam ja, a on posle je rekao da ima informacije da je sve u Crnoj Gori u redu, da se razvija situacija dobro i tako dalje, da nikakvih problema nema sa ljudima. On je tu mislio na sve ljude, pritom je mislio i na ove ljude iz Demokratskog fronta, na ove angažovane specijalce, na te njegove timove koji su ušli ranije u Crnu Goru. On je to rekao na takav način da je to zvučalo za sve, ja sam tako razumeo, i znači, jer tu ništa nema sporno u tome što je čovjek potvrdio da je u Crnoj Gori sve u redu. A znao je sve kako su angažovani ovi ljudi ispod mene na načine koje sam objasnio i da su otišli. Da li je on imao uvid u to, tu neke informacije iz Crne Gore i kako, ja ne znam. Dobro. Više puta pominje, kaže, ovi ljudi ispod mene. Da li on to misli na ove ljude koje pominje vrlo često na učetvoru? Jeste, to smo ga više puta pitali. Tako, znam, to smo ga više puta pitali, ali znate šta je ostalo, čini mi se nejasno. On je čak pominjao komandnu odgovornost kao termin. Da li svedok može da opredeli da u tom lancu komandne odgovornosti, gde je njegovo mesto? Pošto je govorio da je njegova uloga sporedna, a pominje non stop ljude koji su ispod njega. Jasno mi je ko je iznad njega. Gde je on? Gde je on u toj šemi komandovanja? Mogu da odgovorim još jedno. Možete li slično pitanje, ali ovo je sad preciznije kao što je pitao odvokat Drakulović na pretresu u sednu. Ja ću da ponavljam jedno 300 puta. Da li je svjedok imao podređene ljude kojima je komand? To je bilo pitanje od strane, sam se slušajte. Dovoljno je jednom, sudija. Kaže 300 puta, jednom je dovoljno. Evo, ja ću onda još jednom, ako sud dozvoli. Ovo je, da kažem, konkretnije pitanje koje traži branilac da mu pojasnite. Evo neka definiše, evo neka jasno, ne, nisam jer pratim ovo pitanje, da vidim je li isto. Neka jasno definiše odbrana šta tačno želi da čuje. Ako neko nema razuma da razume. Da, ja govorim, ako neko nema razum da razume, kada ja govorim stotinama puta jednu te istu stvar, ono što je bilo, i vrlo jasno kažem, desilo se to i to, tako i tako, i neko uporno tvrdi da ja to nisam rekao, znači da on neće da razume, on ne želi da razume ono što sam ja rekao. I ja onda mogu još 300 puta to reći, on ne želi da razume. Dobro, sudija. Ali evo, još ću da kažem. Sudija, ne znam da sam konkretizujem pitanje. Samo malo. Da se definiše pitanje šta se želi, i ja ću opet odgovoriti. Kako se izražava. Nije isto kad kažete ovo prvo što ste rekli i ovo drugo što ste rekli.
opominjam vas poslednji put da povedete računa na način kako se izražavate. Ja apsolutno ne želim nikoga da uvredim. Ne možete da kažete način na koji ste rekli. Ako neko to shvata kao uvredu, ali nije isto ovo što ste sad rekli i ovo što ste objasnili. Ali nije mi namera da vređam nikoga, to sigurno. Nemojte ni da koristite riječi koje bi se mogle tumačiti u tom kontekstu jer nisu dozvoljene. I kazniću vas. Gospode, nemojte to da radite. Oni tako tumače, a ja govorim razumno. Vi kažete ono što je do vas i kako ga vi tumačite. Ja molim da se ne dobacuje, gospodo, sudije. Samo moment, nemojte, da vas zamolim, nema potrebe. Nemojte da komentarišete. Poslednji put vas upozoravam. Bilo koje pitanje. Odgovorite ili samo, ne odgovorite, gospodo, sudije, nađite načina. Ako može, jasno pitanje i ja ću opet jasno da od 300 prvi ovo put odgovorim. Ovo je bilo. Ja pokušavam, znači ne mogu na 300 strana da pratim što ko priča, jer se koncentrišem na ovo što pita branilac i na ono što je već postavljeno. Da vidimo da li je isto ili nije isto pitanje. I u tom momentu nemojte da komentarišete ni vi ni drugi. Ja sam razumeo jer, kao isto pitanje. Evo ja ću vam reći je li isto ili nije isto evo, sa stanovišta suda. Ako može ponovo postavljeno da se postavi je pitanje preci slične sadržine. Da li je svjedok imao podređene ljude kojima je komandovao i da li je posjedovao organizacione sposobnosti? To je pitao advokat Drakulović na pretresu od 7.11. Ovaj branilac vas pita drugačije, pita vas u nekom smislu preciznije. Da li u tom sistemu komandne odgovornosti, imajući u vidu da ste rekli da su postojali ljudi koji su ispod vas, a Edi je bio izviše vas koji vam je davao naređenja. Kako ste sebe vidjeli u tom lancu ove, da je nazovemo kako god hoćete, evo kako vas pita branilac da je ja ne zovem drugačije. Ja sam sebe u svemu tome video kao čoveka koji je učinio sve pa, što je rečeno da bi uspeo ovo što je trebalo da se uradi u Podgorici. U tom smislu. Sve što sam mogao ja sam učinio i jasno sam objasnio sudu kako se desilo to angažovanje ljudi i kakav je bio dalji, da kažemo, taj rad oko svega i jasno se znalo ko je angažovao mene, a to koga smo, sam ja angažovao i samim tim što sam to već rekao, zna se gde je moj položaj u celoj lestvici organizacije. Kako vi vidite, on vas pita kako ste vi vidjeli svoj položaj u tome, ako govorite ja da su ovo ljudi koji su podređeni vama. Da sam ja učinio sve što sam mogao da ovo uspe i da svoj sam preduzeo svaku sam vidio moguću u smislu, meru da niko to ne može da opstruiše. Ovo sve što je trebalo da se uradi uspije, a da to niko ne, kako ste rekli? Ne opstruiše, bio sam maksimalno oprezan koliko sam ja znao i umeo u takvoj situaciji. Dobro. To je odgovor. To je odgovor. Znači, odgovora nema, idemo dalje. Rekli ste ovih dana, ne znam tačno kada, da vas je, pričamo znači o ovom periodu oktobar 2016. godine, da vas je svakodnevno zastavljala saobraćajna policija. I u nastavku, da ne bi sad delio ta pitanja, rekli ste da ste nosili dokumentaciju za robu. Možete da nam objasnite šta to znači da vas svakodnevno zastavlja saobraćajna policija, kakvu ste to dokumentaciju za robu davali, i da li ste tu robu, tu dokumentaciju prezentovali saobraćajnoj policiji? Mogu da odgovorim, gospodine sudije. To sam rekao za godine i godine rada, mog kretanja i svega. A između ostalog, dešavalo se da su me zaustavljali i u toku. U ovom periodu, to vas je pitao ovoga, advokat Jovanović. Ja, za septembar, oktobar, to je pitao advokat Jovanović. Za ovaj da li period, ga je kad zaustavljali? Vi ste rekli da jeste. Normalno, sad vas pita... Nije odgovoreno, nego kažem, evo, nosili je dokumentacija za robu, to je moje pitanje. Tu sam mislio, ono, u trenutku kad nešto kupim i teram, ne znam, kupio sam majice, teram ih na štampu, ja te majice koje sam kupio, platio majice sa tim PDV-om, sve, imam račun kod sebe da sam ja to platio, oni zaustave, ako pitaju slučajno kakve su ovo majice, šta ja kažem, izvolite račun, čovek pogleda sve i nikakvo pitanje ne pravi, ja odem na štampam, prodam, bacim račun. I odakle, gde sam ih kupio? Razumete, takve stvari, na to sam mislio. Tu sam dokumentaciju imao, račune, da bih pokazao policiji. Pa nisam ja radio, ne znam šta tamo, pa da ja sad tu... Ako dobro razumem, on je saobraćajnoj policiji pokazivao
dokumentaciju vezano za kupovinu majice. Ako pitaju, pa to uvek godinama, jer desi se ljudi razoznali, otvorite vozilo da pogledamo šta ima, ja otvorim, pogledaju. Nikad nije bio problem, ja pokažem šta ima, zašto bi krio. Predsjednice, ako dozvoljate, vi će ovde, sad u mesecima, mi slušamo o toj prodaji majici, jer bi imao par pitanja oko toga, smatram da su umesna. Jer on između ostalog, Svetog Saradnika kaže da se bavi tom prodajom, pored drugih zanimanja koje ima. Kada ste počeli da se bavite tom prodajom majici, kad je uopšte formirana ta ideja, dok ste bili u zatvoru ili nakon toga? Gospodo sudije, ja sam sa srpskim suvenirima i svim tim radio bukvalno od trenutka kad sam izašao iz zatvora. Istog momenta sam se zaposlio, našao sebi posla, bukvalno posle nedelju dana, 10 dana, kada ja sam odmah krenuo da radim. Kada sam izašao iz zatvora, odmah sam počeo da radim jurim, sa srpskim druge suvenirima, stvari, da majicama. Sve što mogu da živim pošteno, ja sam nakon, išao, radio do 10 dana. I svo vreme od tada do sada ja od tada do sada radim, bavio sam živim se tim pošteno. Da, pa to, ako ja samo možemo da potvrdimo jedno, ja mislim da to koincidira sa onim saopštenjem o kome smo pričali, srpski vukovi. Da li je to to? To je taj period, početak 2008. Ja ne znam na koje saopštenje, nisam vas ja razumila šta ste rekli. Sudija, kada je dostavljao ono neku karticu, znate, na kojoj navodno nije bilo prometa i tako dalje, to je bilo neko saopštenje za javnost, proglas tog udruženja, koje je osnovno na nivou ideje. Dobro. To je bilo nekde početkom 2008. Srpski vukovi. Evo idemo dalje. Da li ste čuli, kad kažete se bavite prodajom majici, da li ste čuli za brend koji se zove De Puta Madre? Da, ne, idemo dalje. Nije mi razumljivo. Šta ova odbrana? Nije mi razumljivo pitanje. Pokušava uopšte. Da li sam, ja sam za radio brand sa srpskim suvenirima, srpskim majicama, ništa. Kako ste rekli da se zove ovaj ništa brand? Ništa ne razumem šta me... De Puta Madre. Na srpskom neka kaže o čemu se radi. A ne, o srpskom kad je, tako se zove brand. Dobre. To je sam svakog prodavaca majice, meni, to je čovjek koji zapravo napravio imperiju. Meni više liči na psovku nego na brendu. O tome pričam. Ali pošto priča o srpskim suvenirima, da vam je poznat brend koji se bavi upravo prodajom majici tih suvenira koji se zove Otadžbina. Srbija, Beograd. Možete li mi pojasniti zašto je to bitno? U kom kontekstu? Evo u kom kontekstu. Recimo... Jer ako je vezano za taj 2008. i to da se ne vraćamo ne, ne. Na... To postoji dan danas. Ja pričam o tome da postoje ljudi koji se bave legalno tim poslom. Dobro. Prodaju to, znači, preko interneta, imaju svoje radnje, malobrodne objekte. A ja želim samo kroz par pitanja da vidim na koji način se čovjek izdržavao od toga i šta je radio. Jer, evo ovako, vrlo kratko objašnjenje. Mi imamo prodaju majici. Onda imamo situaciju da imamo jedan činični niz. Svetog Saradnik je rekao da se od prodaje majici finansira udruženje Srpski vukovi. Srpski vukovi je bila jedna od tačaka razgovora između njega i Edija, prvo optuženog, koji će kao da finansira pomoć to udruženje. Logo na majici, Srpski vuk, treba se nađe na barijaku 16. To je to. Ali tako ne da, taj. Nemojte da prekidate. To je taj kontekst i zato mislim par pitanja samo da postavim. Stiče ove otačbine, ako nije čuo, idemo dalje. Idemo dalje, dobro. Da li vi proizvodite te majice? Vi ste pominjali Zaječar, više navrata. Da li vi samo preprodajete te majice ili naručujete da se one uradne sa štampom sve? Gospodo sudije, jasno sam odgovorio oko svega toga da sam ja i naručivao i kupovao i jednostavno gde se nađem. Ja tu to kupujem, naručujem, na drugim mestima štampam, nemam ja baš kupujem, određena mesta, tu i tu i radim, nemam štampam. Ja nikakve svoje nemam fabrike, tačno određena firme mjesta. I ne znam šta. Gledam gde može da se kupi neki kvalitetnije, jeftinije i tu se ne radi samo o majicama, nego o duksericama, zastavama, kokardama i ko zna čime tamo sve. Potrebe za tim. O tome svemu postoje tamo fotografije godinama, šta se radi, kako se radi. Dostavit ću sudu tamo. Ne priliči sudnici. Čovjek ispred vas pita, razumijete, vi se smijete. Dobro, samo još jedno pitanje oko toga. Da li Svetog Saradnik može da opredeli ko je kreirao taj logo, te majice? Vrlo često se to pominje, vidim da je to na invizi kartama, na pečatu, taj vuk.
To je opšte koriste svi Srbi, da kažemo to, glavu Vuka. Ako može, gospodo sudije, da se ovo nije humoristička neka serija, da se tu smeju i ne znam ja šta. Hoćete se uozbiljiti? Gospodo sudije, ako mogu da nastavim sa odgovorom. Ja nisam čovek koji je neradnik da je visio na državnom budžetu godinama. Nećemo o tome. Samo. Zato meni nije smešno to o čemu pričam. Ja sam čovek koji radi, ulaže i zarađuje. Neko ko nije to radio, on ne razume ono o čemu ja pričam. Ko je radio u svom životu nešto pošteno, pitala ulagao. Pitala samo za ovaj logo. Da. Ajmo, on da ne produbljujemo. Opšte poznat. To rekao čovjek. Šta? Da je opšte poznat. Opšte poznat, srpski. Jest. To sam završen s tim pitanjima. Samo mi objasnite kakve veze ima glava Vuka, da je to opšte poznat srpski simbol. Kakve to veze ima na drugim? Pa onaj ko je Srbin, on zna. Onaj ko je Srbin, to zna. Da nije bio opšte poznat simbol, ne bi ga kupovali. Da nije bio opšte poznat simbol, ne bi ga kupovali. To nije odgovor. Pa dobro. Ali dobro, možemo. Idemo dalje. Imamo kratko nekoliko samo pitanja, sad se vratimo na sitnu kronologiju. O tome se svedok saradnik nije izjašnjavao. Prvo upoznavanje sa Edijem Rostov na Don. Kada je otišao tamo, pominjuje humanitarnu pomoć i tako dalje. Da li je tada od strane domaćina, kad kažem domaćina, on je rekao kozaci i tako dalje, da li su to bili onda ruski vojnici koji su tu bili i tako. Da li je prolazio bilo kakav test od strane tih ljudi da bi se proverio nivo njegovog kredibiliteta? Da li je bilo kakav prošao bilo kakav test od tih domaćina kada je došao? Jeste, gospodo sudije. Izneli su ovolku bocu ovako i podelili svim kozacima i meni. Celo večer smo jedno 2-3 sata to tukli dok je nismo stukli do kraja. Pitanje je da li ali to kad smo završili sve test. Ove poslove i tako dalje. To je jedini test koji Liko, je... prvog dolaska kod kozaka. Jer su me dočekali kao svog brata i dočekat će me uvek tako. Jest. Sa jednom flašom. To je boca onako. Boce? Čega bile? Velika. Pa nešto kao rakija, ali nije votka. Nešto je drugo rakija, bilo, a šta votka. Je, ne znam. Ali su svi tamo podelili posle večere i to i... Ali to je sve posle završenih tih radova, koje čega i ne znam, nijaka sam da li je ovo bila ironija ili ne? Ne, to je apsolutna istina, 100%. Ja mislim da oni imaju i fotografije svega toga. Pitaću ih kad budemo u mogućnosti da mi pošalju. To je jedini test koji je bio. To je jedini test koji je bio za mene. Da li je tom prilikom svedok saradnik, dok je bio 2014. u Rostovu, upoznao lice koje se zove Vladislav Kisli? A zašto je to bitno 2014. advokat? Zašto je to okolnost upoznavanja sa prvooptuženim? Gospodu sudije, pojma nemam ko je to lice pojma o kojem se priča. Pojma nemam ko je to lice. Dobro. U tom kampu mogo je biti ko zna ko sve, tu su ljudi dolazili i odlazili. Dobro, koliko njih se tu sa mnom slikalo i ne znam ja šta sve. Vi ste tada rekli da vam je prvo optuženi dao brojeve telefona i vi njemu. Sada, ako možete samo da nam objasnite, koje ste telefone, znači brojeve, vi tada njemu dali, da li se sećate? Rekli ste dva. Sjećate li se? Ne. Ne sjećam se koji broj telefona sam prilikom... prvog susreta s Edijem, ja njemu koje dao. Koje sam mu brojeve dao, pa ako nešto ima u toj komunikaciji, nek se izbaci, ja nemam čega da nikakvu brigu nemam ni za što. Dobro. A da li se seća svedok saradnik koje je te brojeve dobio od Edija tada? Telefonski. Da li znate koji je Ediji broj telefona njegov dao vam? Ja znam da je on rekao da pišem taksi za hotel. To je sve čega se sećam. A kako se taj broj... Kako se, koji je taj broj je tačno, da ovako da, da mi neko kaže broj, a pojma ne. Koji je to broj tačno, ne znam. Znam da je nešto na plus 7, 9, tako nekako, a kako znam dalje, da je nešto ne bilo na plus. Recite mi, evo sad je svedok saradnik rekao, znači da je njemu tada, 2014. on rekao da ga on upiše pod taksi za hotel. Da li je svedok pitao njega, pa zašto bi to upisio, mislim, ima čovjek ime, nego ga upisujem pod... po takvim nazivom.
Pričamo o 2014. godini. Da, da. Pa mislim da je on sam rekao, bolje upiši tako da ti neko ne nađe tamo moje ime u telefonu i ne znam ja zašto je to rekao tako. Ja mislim da je bilo već pitanje. Već sam to ja rekao i ranije. Zašto je on to tako rekao, ja pojma ne. Zašto je on rekao meni da to upišem? Da je rekao da ga upišem Panj, ja bi upisao Panj, baš me briga. Ali se sjećam da je rekao. Vi ste rekli... Da neko ne bi to našao. Da. Rekli ste da dobro pričate ruski jezik, da 90% razumete. Tako je. Mogu da odgovorim? Ne može, evo, dok ne završim pitanje. Samo da vidimo šta će da vas pita. Znači, 10% ne razume. Da li je imao neki problem u komunikaciji s tim medijem tada? Znači, pošto eto, dozvoljavam u mogućnost od tih 10% da nešto čovjeka ne razumeš. I to je objasnio. Rekao je da... Pričamo za prvi taj susret. Možemo i dalje, nije... Za prvi susret. Da li ste prilikom prvog susreta sa Edijem imali problema u komunikaciji na ruskom? Jeste li se razumijeli? Pa ne znam, u nekom tom razgovoru, iako nešto je bilo nejasno na jedan način kako kaže, on onda kaže drugačije pa upotrebi druge reči da bi imalo isto značenje. Ukoliko to što nešto nisam razumio... U komunikaciji sa njim. Šta razgovaramo? On je upotrebljavao druge riči. Nije bilo nekih nesporazuma da ja, na primjer, totalno ne znam šta on priča. Nije bilo nekih nesporazuma da ja ne bih razumio šta on priča. Samo još jedno pitanje. Čak i sad, posle svog vremena. Dobro. U vezi toga, ja mislim da na pitanje kolegi Jovanovića, opet, ja se izvinjam, ali nisam razumeo da li je to bio odgovor koji je dat u formi ironije ili ne, pa zato moram da postavim još jedno pitanje. On je rekao, kada sve već interesuje, seli smo ispod nekog drveta na neku klupu. Ako je to tačno, samo da mi kaže, da li je tada sam bio sa tim medijem ili je tu sedao još neko s njim? Kada pitate za ovaj prvi susret? Kada smo sedeli smo, bilo je ovih ljudi okolo, dešavalo se tu, dolazili su, odlazili su, ustajali, onda telefonirali. Kada smo ja i on sjedeli na ovoj klupi. Ne znam, išao tamo, davao im neke pare. Bilo je još nekih ljudi okolo. Nismo bre tu koji sedeli. Koji su dolazili i odlazili. Da. Jer to se sve dešava, to je u krugu tog objekta gde su smestili te ljude u dvorištu, malte ne, neki, ajde, nek bude 20 metara možda od tih zgrada. Sad, ja, postoji mogućnost da je svedok već odgovorio na to, onda se unapred izvinjavam, ali pričamo opet o tom prvom sastanku, to jest prvom susretu s njima, gde je svedok saradnik rekao da je Edi znao za srpske vukove, pa moje pitanje samo, šta su ti srpski vukovi? Kao formacija na nivou ideje, ali množina, da se figurativno izrazim, da li je to čopor vukova ili vuk samotnjak. Šta su oni radili pre te 2014. godine? Da li su imali bilo kakve akcije, kad kažem akcije, u Srbiji, u Donbasu, Rusiji, gde god? Mogu da odgovorim, gospodo sudija, dao sam već odgovore na sve to. Ako mislite da je dao, u redu. Ja. Mislim da... Mislim da ne, zato što mogu da spodsjetim... Nemojte da dobacujete sa mjesta, jer već to radite više puta danas, nisam vas opomenula, a sad vas opominjem da to ne radite. Jer ja sam se, sudija... Ja i vaš kolega nemam problema u komunikaciji. Ja sam se trudio da ne ponavljam zaista pitanja, iako sam u nezahvalnoj poziciji, zato sam posljednji i onda sam ja morao da crtam raznorazna pitanja koje sam imao. Svedok saradnik je priča kad se vraća iz Moskve i tako dalje, onda on rekao, neću da angažujem srpske vukove, nego samo ljude iz naroda, onda kao da ovi nisu iz naroda, nego dakle su, ali eto, šta je, da li su oni imali bilo kakve akcije ranije, mislim, ništa više, znači, za koje mogu ovaj da čuje. Mogu da odgovorim, gospodo sudi. Imali smo akciju zbog kojeg gospodina Petronijevića nema već danima, kada je protiv NATO organizovan skup i kad za 10 dana sam mu organizovao da mu dođe 10.000 ljudi na skup i celu Srbiju mu plakatirao zajedno sa njegovim i mojim plakatima i to su radili neki od tih ljudi koji su hteli da... Je bila? Tad smo od ovih Rusa dobili satove. Kada sam imao akciju sa gospodinom Petronijevićem. Od ovih ruskih ljudi dobio i on. Čekajte pa ćete nastaviti dalje. I njegovi, pa neka kaže. Advokatom ovdje. Kada sam uspio da mu tada,
kad je to da, bilo. Da, zbog sve te akcije ljudi su dao mi čovjek. Organizujem ljude da mu čitavu Srbiju, čitavu Srbiju polijepi sa plakatima. Protiv NATO-a, 10 godina protiv od NATO zločina. NATO-a, kada je bilo 10 godina protiv NATO zločina. Na kojem se ja vidim i da sam na skupu tu, a gospodin i tvrdi da me ne poznaje. I to je skup o kojem ja pričam. Iako je tvrdio da me ne poznaje. Ajde, ja sam zbog toga ovdje advokata Petronovića na već danima. To je vrlo značajno. Pa ja smatram ja sve ovdje značajno. Unijeću. Ja govorim i htjela da taj dio kolega Petronović je odsutan zbog nemojte se evo posle će samo da vam kažem. Dobro, nije sporno, unijećemo i to, nego nisam htjela da ne, problematizujemo tu priču, jer ovo bilo konkretno pitanje, vi ste ga dozvolili. Zbog čega ja, sam, evo, zbog evo, čega ja smatram ja da advokata Petronijevića nema u sudnici. Treba se unositi, mislim da ne treba se unositi, nego da je dao kvalifikaciju vezano za advokata, a već ste ga upozorili da se na takav način obraća. Pa, evo, objašnjava akciju, ja ako smatrate da je bitno, unijećemo i to. Ja baš zato što smatram da nije traženo bitno i da to nema veze s tim, ne unosim to u zapisnik, ali evo, ako insistirate... I nisam demantovan od strane gospodina. Ja nisam htio da zadržavam nikada kad vi kažete uredno obaveštena, nije tu. Nisam hteo da, pošto sam ja već ovde... Nema ni potrebe, vi ste da, tu, zastupate odbranu, ja nisam znači, tražila objašnjenje zašto, je, jer je ali, evo ja ću odbrana da, moram zastupljena. Moram da dam objašnjenje, znači sve dok saradnik priča da on nije tu zbog, ne znam, ima svoju neku tu viziju. Kolega Petronović nije ovde zbog prethodnih suđenja koja su unapred zakazana u predmetima i zbog toga. Znači, da ne otvaramo dalje ovu priču. Slažem se, sudija, ja nisam dobio odgovor, dobio sam samo vređenje uvaženog kolege Petronijevića, ništa više od toga. Ali kad je već svedok saradnik sada rekao i pomenuo sat, marke Patek Filip, on je rekao Filip Patek, da li zna uopšte koliko najjeftiniji sat tog proizvođača košta? A nisam to unosila, ne interesuje me što je mogu dobio da na odgovorim, poklon oko toga, jer nema veze sa krivičnim dijelom. Pa slažem se da nema, ali recimo taj sat vredi više od njegove kuće, pa mislim, evo, vrlo je mogu da čudno. Odgovorim, sad ste uvijek postavljali pitanja koja su vezana okay, i pa on je sad to rekao, pa ne bi se ja setio sata. Ali nije bitno za sud, je li dobio sat ili nije, niti se tiče ovo krivično. Evo i gospodin Branilac, nemojte, nemojte. Možda je dobio i on jedan sat. Opominje se svjedok saradnik da ne može da govori dok mu sud ne da riječ. Izvinjavam se, ali razume se u nemoj, jer ne interesuje ovaj sud. Jeste vi dobili sat ili niste dobili sat i koliko on košta? Ali odbrana nije predmet optužnice. Ja to nisam unijela na zapisnik jer nije bitno za ovaj sud. Kako unijela sud sam odgovor vezanu za akciju koju ste naveli. Što ste za uzvrat dobili? Ne interesuje ovo vijeće jer nije predmet ove optužnice. Razumem. I nemojte dalje da govorite. Izvolite kolega. Ajmo dalje. Nemam taj sat, to nije moja klasa. Nemojte, evo i vi sad. Pa dobro, ja pa moram kažem. Nemojte, jer produbljavamo ovo bez potrebe. Slažem se, idemo dalje. Ajmo 2015. Vrlo kratko jedno pitanje oko toga. 2015. idem striktno u Moskvu, ono na 4 dana, mart 2015. godine. Striktno, da li ste realizovali svoj posao te 2015. godine gde ste išli na 3, 4, 5 dana? Dostali ste čak i ove karte koje tek ćete odlučiti, ono dokumentaciju, fotografije, znate. Ste zadovoljni se vratili iz tog puta poslovnog? Mogu da odgovorim? Da. Ja sam uvek bio zadovoljan odlaskom u Rusiju i uvek sam se vratio. Vratio sam se zadovoljan. Normalno. Iz fino Rusije. Sam se proveo tamo, dočekali me fino. Bio sam i u klubu Noćnih Vukova i tamo. 2015. Kod mart mjesec. Ma nema sa kime se nisam sastajao. Po bilo mi je lijepo. Nećemo o tome da se provodili. Sve to nema veze sa ovim vidite, slučajem. Reci se, advokat. Sad kaže, bilo mi je lepo, provodili smo se Noćni Vukovi. Ja, to je citat. Putao sam striktno poslovno. Ovo što svedok saradnik kaže se ne odnosi na... Mada, to je, ali je bude rekao, završio sam posle, lipo mi je bilo uvijek, provodio sam se. Pa se i provodio. I tada se nije čuo sa Edijem. Dobro, maj 2015. Još neka pitanja, jako je bilo dosta... Nemojte kolega da koncentrišete, mislim, smetate kolegi, a pričate, ja vas ovdje čujem, advokat. On nije pričao dok ste vi postavljali pitanja, ne znam čemu to. Izvolite, advokat. I ovako, znači, sada pričamo o tom putovanju 2015. godine, u maju mesecu.
To treba bude na 15 do 20 dana. Poligraf i tako dalje. Svedok saradnik je tad rekao da je on pristao na tu neku ubrzanu proceduru. Da li može da nam objasni zašto je pristao na to i šta to znači uopšte? Mogu da odgovorim. Da. To znači da se ja ne plašim nikoga da kažem istinu, a pogotovo ne jednog mog ruskog brata koji je hteo da vidi da li sam ja ispravan čovek i u redu. Kada sam rekao da sam pristao na ubrzanu proceduru, rekao sam zato što nemam šta da krijem, što je to moj brat. Aha, dobro. Da, rekao je to, sećam se. Nemam šta da krijem. Citat ovde kaže, u vezi poligrafa, svedok saradnik je izjavio da je pristao jer se ja nisam bavio ničim lošim. To je samo citat. Sad, dozvolit ćete mi jedno pitanje, samo zbog nivoa razumevanja i svesti uopšte o zabranjenosti nekih radnji. Kako svedok saradnik objašnjava tu svoju izjavu, jer se ja nisam bavio ničim lošim, a s druge strane je nesporno osuđen i odležao kaznu, to je osuđen na kaznu zatvora 7 godina. Mogu da odgovorim. Da. Na tu kaznu sam izuzetno ponosan što se tiče mog života. Drugi na svoje kazne neće biti ponosni koji mi dobacuju i smeju mi se u ovom trenutku. Ja molim da opomenete da se ne smeju. I kažnjava novčanom kaznom u iznosu od 500 eura sa razloga što se obraća lično optuženima i govori ono što nije dozvoljeno, uzima sebi za pravo da presuđuje prije suda. Mogu da nastavim? Da. Samo ovo što vas pitam. Ali ako može da mi se ne dobacuje... Nemojte da dobacujete, jer nema razloga da stvaramo tenziju dodatnu bez potrebe. Dakle, gospodo sudije, znači, advokat vas pita kako vi to objašnjavate, odnosno kako vi to doživljavate. Vrlo jasno sam i kroz svoju izjavu rekao da sam ja to odležao, da nisam bio kriv za to. Izdržao sam tu kaznu ponosno i sad sam ponosan što nisam podlegao sistemu. Ja sam rekao da nisam radio ništa loše. Da se vratim u to vreme. Iako sam osuđivan. Samo momenat. Jer sam ja ponosan na tu svoju kaznu. Ja sam svestan da sam je ja dobio zbog mog protivljenja sistemu, svašta sam radio, svjestan psovao, sam da sam vređao, je dobio njima je zbog dojadio, mog rešili su stvar, protivljenja sistemu. Tako su rešili, neka im je na čast, ja sam časno izdržao, izašao, ja čim sam pošteno časno radim i ne kaznu, stidim se toga i neću izašao, nikad. Ne stidim se toga. Ja tu nikog nisam izdao, ništa i nastavio loše nisam sam uradio. Da se bavim svojim poslom. Došao tu i... Možemo dalje, advokat. Možemo, mislim, neću više da pitam oko toga, iako je, mislim, sve dok je dobro, on uopšte ignoriše to, kako ja dobro razumem, tu sankciju. Posle ćete komentari sad i iskaz. Da, i to što kažete, okej. Uzmem prvo. Kada svedok saradnik kaže, to je mart mesec, jeste, mart mesec 2017. godine, da nije imao šta da krije. Da li je on bio ubeđen da će prođe to poligrafsko testiranje? O kakvom, gospodo, sudije martu mesecu 2017. odbrana priča? Ne, ja se pozivam na transkript iz marta meseca 2017. Ja u martu 2017. nisam bio... Ne. Advokat. Ja se izvinjam. Izvinjam se. 2015. maj. Ja sam se samo pozvao na izjavu svedoka saradnika koji je dao pred specijalnim državnim tužiocem. To je druga stvar. 2017. Kako ste bili sigurni da ćete da prođete na poligraf?
Mogu da odgovorim, gospodo sudije. Zato što sam odgovarao iskreno na svako pitanje i nisam se stidao da mi on postavlja tu bilo kakva pitanja, jer sam znao da se nisam bavio kriminalom, ništa loše nisam uradio. Šta god čovjek da pita, normalno da ću da prođem kad kažem istinu. I zašto bi ja od mog ruskog brata krio nešto? Zato što sam odgovarao na sve istinito, nisam ništa krio od moga ruskog brata. Kažem, nisam imao, prošao super sve. Da li je, međutim, pitanjima koje je dobio stranerija, da li je bilo nekih pitanja koje nije razumeo? Objasnio i to. Objasnio. Da, ako je bilo nekih pitanja, on je tražio dodatno pojašnjenje. Dobro, vezano za to, možda nisam čuo taj odgovor, pošto je tu bilo tih nekih operatera, drugih ljudi koji su servirali taj poligraf. Da li je mogao da stekne utisak? Ko je kome tu nadređen? Edi, tim ljudima koji su bili oko tehnike, ili ovi koji su oko tehnike, Edi? Pa ne bih rekao, meni je sa neke moje tačke gledište izgledalo kao da su ti ljudi nekako iznajemljeni, plaćeni za to ili ne znam. Ja sam neki takav utisak imao. Obični su ljudi bili u civilu, prijatni ljudi. Ovako. U civilu, ništa oni nisu, mogao da... Ništa nisu sa mnom vodili neke razgovore. Zaključim koje kome nadređeno, samo oni nisu. Samo oko objašnjenja kad je bilo ono probno da mi pokažu kako izgleda kada govorim neistinu. Samo komunicirali, osim kako kada govorim istinu, oko samo onog to, probnog ništa... objašnjenja. Da mi pokažu kako se pokazuje kad govorim istinu, a kako kad ne govorim ništa istinu. To znači. 26. oktobra ove godine, znači na glavnom pretresu, svedok saradnik izjavio da mu Edi postavio pitanje, citiram, ne bi da imaju posla sa nekim ko nije iz partije, završen citat. Na koju partiju je, mislim, ovako nešto, ja se ne sećam da sam ja rekao, niti da je on postavio, molim da se citira celo to, da bi ja razumeo o čemu se radi. Na što vi ili ja da tražim? To bolje vi. Ovako ja nemam uvidu uopšte na čega se misli, na kakvu partiju, na šta, na... To je iz transkripta njegovog slobodnog kazivanja, je li tako, advokat? 26. Ili na odgovore? 26. Sad ću vidjeti, trebalo bi ovo, pošto mislim da se partije ne pominju tako često. U tom kontekstu. Evo, divno našo sam. Znači, to je na četvrtoj strani. Transkripta, je li tako? Poslednji, pred sam kraj stranice. Ja kažem, zašto takva pitanja? Pa kaže, to su ipak jaki ljudi, oprezni. Ne bi da imaju posla sa nekim ko nije iz partije. Tačka. Edi me posle vratio nekim vozilom i tako da. To je citat. Tako nešto ja nisam izjavio sigurno. Mogu pa je samo da uđe transkriptom pogrešno da se ukuca i nešto. Kako bi, kako je bre partije, o čemu priča. Ja nisam. Se priča. Dobro. Izjavio. Neka se pusti snimak šta sam. To kako je navedeno u transkriptu. U ovom dijelu da to bude neko iz partije. Na takav način, apsolutno ne. Tražim da se pregleda. Ja u toku svoje izjave... Snimak. I uporedi. Jesam pominjao. Transkriptom. Ako sud dozvoli, samo da kažem nešto. Jedino mesto gde je pomenuto nešto vezano za partije, to je kada sam ja rekao sudu da ja sigurno ne bih imao kontakte sa nekim ko je, na primjer, iz tih komunističkih partija i ne znam nija čega tamo, zato što su oni komunistišta, imam ja sa njima da... Dobro, u takvom smislu sam rekao gde sam eventualno pomenuo... Možda pomenuo da se nađe početak je transkript, tako mislim kako piše, prema tom ja sam... Takvu reč vezano za partije. U smislu da su... Provjerit ćemo da li je došlo eventualno do greške prilikom prepucavanja transkripta. Ovo sekundu. Tada, u Moskvi, maj 2015. godine, rekli ste ovde da ste se videli sa tim Počučom i tim Vujićem. Što se tiče tog Počuče, da li vas je on zvao ili ste vi njega zvali? Kako ste opet znali da ćete se naći u Moskvi?
Mogu da odgovorim? Da, da. Već sam pojasnio da smo se čuli, on je video tamo, ja sam izbacivo slike neke da sam po Moskvi, ne znam, nija nešto. Čuli smo se Biberom, zašto ja ne bi kontaktirao sa takvim Srbinom? Kontaktirali smo i ranije, prijatelji smo na Facebooku sve, čovjek želeo da se upoznamo, da se vidimo, popijemo, šta. Facebook, ja sam bio slobodan, otišao, videli se. I tako dalje. To je prvi jedini put da smo se mi uopšte videli, upoznali sve to. To je prvi jedini put da smo se videli. Isto pitanje za ovog Venceslava, Venceslava kako se zove. Kako je on znao da će, pošto je on, svi da sećate se, on je rekao da je bio to u Minsku, znači prethodne godine i tako dalje, ovo je, pričamo o Moskvi 2015. maja. Kako je uopšte došlo do te komunikacije da se vi nađete u Moskvi? Mogu da odgovorim, gospodo sudije. Kako sam ja razumeo, tada Venceslav je već danima bio kod tog Počuče, tamo... Zašto, pojma nemam, i kad je Počuča hteo da se vidi sa mnom, on se bukvalno došlepo uz njega tu, nit ga je ko zvao, nit sam ja znao da će on da dođe. On je došao zajedno sa Počučom. Ja sećam, ali je došao, on došao taj neki klinac tamo, seli, popili nešto, zezali se tu, razišli se. Zajedno sa njim. Nije ništa ni pričao čovjek posebno. Da. Sam. Recite mi, da li ste Ediju tada, koju ste videli naravno u Moskvi, da li ste mu rekli za te sastanke koje ste imali sa njim, sa ovim Počučom i tim Venceslavom? Pravo da vam kažem, pojma nemamo, ne vidim ni zašto bi krio. Da me pitao, na primjer, jesi bio, gde si bio danas, šta si radio, ja bi mu rekao da me pitao. Rekao. Da me pitao, ja bi mu rekao. Da sam bio sa njima. Da me pitao, ja bih mu rekao. Ne bih pravio pitanje. Druga stvar, ja mislim, čak izbacio odmah tu sliku na neku od društvenih mreža, da li na Facebooku ili Rusku. Ja mislim da sam ja tu sliku izbacio odmah na društvenim mrežama. Zašto da krijem sva što treba da stoji i dan danas. To poligrafsko ispitivanje, da li je obavljeno pre nego što ste se videli sa Počučom i ovim Venceslavom ili nakon toga? Pre toga, sigurno. Poligrafsko ispitivanje je bilo prije susreta sa Počučom i Venceslavom. Više dana pre toga. Počučom i to je obavljeno malo te ne odmah čim sam došao neki dan posle toga. Možda 2-3 dana, ajde po mom dolasku, zaista ne znam tačno. Nekoliko pitanja oko toga, znači on dolazi u tu zgradu, već je odgovarao da li je stan. Recite mi taj stan u koji je ušao. Da li ste stekli utisak da u tom stanu neko živi? Mogu da odgovorim, gospodo sudije. Opisivali ste ga, ali ovo je... Stekao sam utisak da se radi o veoma luksuznom stanu koji se verovatno iznajmljuje, daje u najam. U stanu nisam video da ima ikakvih tragova, na primjer da stoji nečija obuća, jakne i takve neke stvari. Stan je bio luksuzan. Sve je bilo, kako da kažemo, pripremljeno za život, ali nije bilo tragova života da stoje nečije stvari negde, da kažemo, ili razbacane ili nešto. Sve je u najboljem redu bilo perfektno, ali je izuzetno luksuzno bilo opremljeno. Dobro, rekao je to svedok, isti stan posle sledećeg godine i tako. Međutim, da li može da nam da ilustraciju tog luksusa? Kaže, lepo skopski, kaže, lepo sređen stan. Šta to znači? Mislim, to je naravno subjektivna stvar. Nekome je luksus jedno, nekome drugo, ali da li može da nam vizualno opiše taj stan? Opiše kako izgleda. Pa ako je zgrada ogromna, ako stan izlazi na obe strane zgrade, i ako ima jedna, dve, tri, četiri prostorije, ogroman hodnik, ali to je zaista ogromno. Unutra ja ne mogu da opišem. Znači sve je perfektno. Sve što ima od nekih skupocenih stvari ili nečega se tu nalazi u tom stanu. Je li bio luksuzno opremljen? Pa to u tom smislu. Mislim, koža, ovako ogromni ovi kao televizori po svim sobama. Sve je perfektno u najboljem redu blista. Kakve skupocene slike, nešto svašta je tu. Skupocene slike. Baš se vidi da je sve ono, baš luks. Kako svedok saradnik zna da su slike koje je video skupocene?
Pa po tome, gospodo sudije, što se vidi da to nije nešto naštampano pa okačeno na zid ili ne znam nija, nego se vidi da je to zaista slikano nešto ovako fino. To se vidi zato što to nije nešto naštampano pa zakačeno na zid, nego se vidi da je slikano. Kako ste se popeli do tog stana? Nije, on je čak pomenuo i sprat, ali nije rekao da li se popeo peške ili liftu. Pomenuo sam ja tačno da se radilo o liftu, kroz moju izjavu. Ja se ne sećam toga. Petronijević. Ako ste rekli, izvinite. Popeo sam se liftom, evo, kad je progovorio, izvinite. Pitao ga je advokat Petronijević, 9.11. Dobro, dobro, u redu. Da li ste primetili, rekli ste da je poligrafsko snimanje, to jest ispitivanje snimljeno, da li je na ulasku u taj stan, znači u hodnicima, u zgradu, na spratu, da li su tu postale kamere? Gospodo sudije, ja to nisam zagledao. Dobro. Nisam zagledao da li su postale kamere. Nije me nešto posebno zanimalo. Kada sam ušao u tu zgradu. Nisam video, da kažemo, te kamere, neka lica. Ja se toga ne sećam. Zgrada jeste isto, da kažem, dobro, fino. Dobro, ne sjeća se. Sređena. Pokušat ću, da li... ako bude ikakva, ako smem da prekinem samo na trenutak, ako bude ikakva mogućnost do dokaznog postupka, ja ću pokušati da negde nađem internet i da tražim tamo da gledam te slike Moskve. Ako slučajno nešto prepoznam da liči na tu zgradu, ja ću sudu dostaviti, dobro, pa neka gledaju. Dobro. Kako je zgrada? Da, da postavim jedno pitanje. Sveto, ja ne znam ovog trenutka. Da li Svetog saradnik trenutno, današnji dan, ima pristup internetu? Mogu da odgovorim, da, gospodu sudije. Nemam, mogao bih da odem ovako negde da neki kafić ili nešto. Nemam pristup internetu. I da tražim tako nešto, jer iz bezbednostnih razloga. Recite mi, pričali smo o kamerama ispred, neće se. Da li se seća, da li su bile kamere u samom stanu? Ne pričam o kameri koja je snimala... Mogu da odgovorim, gospodine sudije. Pa da vam kažem pošteno, ovog trenutka sumnjam da su možda i bile. Da kažem pošteno, ovog trenutka sumnjam da su kamere možda i bilo. Ali nisam siguran. Ali ono što znam da je bilo... Mimo one o kojoj sam rekao, samo da bi bilo jasno. Ono što znam da je bilo... Da je snimala ovo testiranje. To je postavljena baš ogromna ona kamera na tronožac, neka crna... Velika, ta kamera tako koja dalje, je bila da direktno, postavljena, bila je ogromna, crna, direktno postavljena meni u lice, da kažemo, dok je bilo to ispitivanje. U lice meni dok je bilo to ispitivanje. A ne znam sad koja je svrha. Svedok saradnik je, znači takođe 20. marta ove godine, izjavio da je stan imao metalna vrata i da mu je to bilo čudno. Da možete to da nam pojasni, šta je čudno u tome? Mislim, ovde sada jeftin standard su blindirana vrata, da vam mislim na neka drugačija metalna vrata, kao u zatvoru, ne razumem. Znači, čudno je bilo što su metalna vrata. Mogu da odgovorim, gospodo sudije. Kada uđem i vidim tako luksuzan stan unutra, da kažemo, ono, perfektan, gde baš se gleda o nekim detaljima luksuza i onda na takvom stanu vidite vrata koja su baš od metala. Znači, nije preko tih vrata nešto da... ne znam, tapacirano ili nešto tako, nego su bukvalno metal, neki sivi metal. U takvoj situaciji postane čudno zašto, šta će mu takva vrata, mislim, ja razumem, zbog bezbednosti stana i to. U cijelosti, nisu bila ničim pokrivena. I ono kad je otvarao, baš se video one kao sjajne, one šipke svud, verovatno kad okrene bravu da izađu svud, baš se vidi da ima po... Vidio sam da unutar njih postoje sjajne šipke kad se okrene ključ, da se one sve pokrenu. Ne znam da li se pokreću i kako to, šta li se videlo ono okruglo ovako te metalik dobro. Vrišimo, ne znam. Boje. Kao čelik ono me... Zato sam se... Zato mi je bilo čudno, obzirom da je stan bio... Čudno mi, mislim, zbog samog metala vrata, ne zbog tih. Normalno je da imaju stanovi sa takvim vratima, ali vrata izgledaju normalno ovako. Ono, baš metal si. Samo još jedno pitanje, vezano za uopšte taj stan. Saradnik je sada nabrojio, ako se dobro sećam, 4 prostorije hodnik. Da li to znači, kada je on ušao u stan, svojim medijem? Da ga je on proveo kroz čitav stan, pa bi mu pokazivao svaku od tih soba, uključujući ono gde je obavljeno ispitivanje. Gospodo sudije, zadržavali smo se tu, išli smo i na balkon da palimo cigarete tamo normalno, da sam video
sve, pa kasnije... Vidio sam sve četiri prostorije. Kasnije ovo isto kad sam dolazio... Jer smo izlazili na balkon da palimo cigarete. Sad, zadnji put, on je mene ostavio tu, otišao, rekao mi je ono da sačekam... Zadnji put me pa da ostavim telefone druge prostorije, normalno da sam sve prostorije vidio. I on otišao, tako da je normalno... Da nacrtam sad raspored prostorije. Da sam ih sve vidio, mogao bi da nacrtam raspored prostorije. Koje ste mobilne telefone tada koristili? Da li se sećate? Kada je bio na poligrafskom testiranju, je li tada? Tada sam sigurno imao ovaj telefon koji ima rusku zastavu na njemu kad se otvori ona obloga telefona. Njega 100% sam posjedovao, a ove druge telefone ne verujem. Nisam siguran. Ali sam imao isto više telefona. Dobro, više telefona. Onda je svedok rekao da ih je rastavio, ostavio, to mu je naložio. I nakon toga on mu, Edi mu daje neki stariji telefon, tako je svedok Saranki izjavio. Da može da opiše taj telefon koji je dobio? Pisao ga je Mali Crni. Mali Crni. Mogu da odgovorim, gospodo sudi. Ako ima neko dodatak. Radi se o telefonu koji uvek izgleda isto. Znači, nije bitan da li se radi o godini 2015. ili se radi o godini 2016. i da li se radi samo o Moskvi ili o Srbiji. Telefon izgleda isto. Taj koji vam je dao. Da, da li on... stvarno ovako fizički isti ili je neki drugi telefon istog tipa, to ne znam. Ali on izgleda isto kao najobičniji neki telefon koji nema ove uređaje, ne znam, nija ovo touchscreen i takve stvari. Kako sam mi opisao, taj crni telefon je bio mali. Kad sam rekao stari, rekao sam u smislu tih starijih modela, kako da objasnim. Dobro, ako pokušam ovo da pojasnim. Ja pričam 2015. godini poligrafskim ispitivanjem. Onda obija telefon, što kaže evo kolega, to je vratno ovako nešto, znači nema touchscreen, stari. Ako mogu da pogledam, ako dozvoli. Nema potrebe, nećemo izvršiti. Da li je takav telefon, vizualno takav, dobio 2016. godine, onaj što nije smelo koristiti, da ga drži uvek od sebe, je to sličan te? Mogu da odgovorim, gospoda sudija. Već sam rekao da se radi o istom tipu telefona, samo što je on meni u Moskvi govorio da ga zovem na broj koji je ubeležen. Aha. Na takvom telefonu, a u Srbiji mi nije govorio da ga zovem. U Moskvi da ga zovem na taj broj telefona koji je bio ubilježen. Jer, kažem vam, ono, i obavljali smo komunikaciju sa svim normalno. A u Srbiji ne. Dobro, to znači da je taj telefon koji je 2015. godine bio u funkciji da može da se telefonira s njega, ako sam dobro razumio. Zašto je svedok saradnik ovde u više navrata izjavio da taj telefon koji nije koristio 2016. godine ima GPS? Pa mi nije baš najjasnije šta će mu GPS kad je u stanu iz koga ne izlazi, mislim. Mogu da odgovorim, gospodo sudije. Može, može, samo me. Telefon koji mi je dat 2016. Ja sam rekao da sumnjam da je u takav telefon ubačeno nešto dodatno što nije sastavni deo tog telefona, da se odmah razjasni. A što se tiče takvog tipa telefona datog u Moskvi, poligrafsko testiranje jeste vršeno u tom stanu, ali ja nisam boravio svo vreme u tom stanu 2015. godine, nego sam bio smešten u hotelu. Ja sam se kretao po Moskvi i svuda svo vreme dok sam bio tamo, telefon je bio sa mnom bukvalno do trenutka polaska iz Moskve. Ja se izvinjam, onda sam ja stvarno nešto preskočio ovde. Ja koliko sam razumeo, za taj mali telefon u sobi gde je izvršeno poligrafsko ispitivanje, on mu je dat samo dok se ovaj ne vrati, dok se ne završi ispitivanje. Tako sam razumeo. Sada čujemo da je taj... Ja ne razumem pitanje odbrane. Ne, nije pitanje odbrane. A to kaže da je shvatio da je vama taj telefon dat samo dok ste u tom stanju, dok se ne završi ovo poligrafsko ispitivanje. Odbrana je to pogrešno. On je tako shvatio. Shvatila, telefon je meni kad je dat svo vreme bio sam. Telefon... kad mi je dat svo vrijeme bio sa mnom. U Moskvi taj, a sad ja opet ponavljam, ja ne mogu da garantujem da je on isti taj telefon doneo vam u Srbiju. Ne mogu da garantujem da je taj isti telefon takvog izgleda i tipa donio mi u Srbiju, ali je bio istog izgleda i tipa. Ako pričamo o toj 2015. godini,
I sad je svedok rekao da je na tom ispitivanju, tom prilikom dobio taj telefon. Koji ostao kod nisam njega. Rekao da sam ga ja dobio baš tad. Ja nisam siguran kad ga on meni dao, možda mi ga je dao čak i odmah kad sam ušao u Moskvu. To ja nisam precizirao, to odbrana tako govori na takav način da je on to meni dao u tom stanu. Ja nisam precizirao moment prede ovog telefona 15. Ono što sam ja siguran, gospodo sudije, to je da je on meni rekao da rasklapam sve telefone osim tog telefona. To je ono što sam siguran. Jeste da je on meni rekao da rasklapam sve telefone osim njega. I tako je bilo i 2015. i 16. Tako je bilo i 15. i 16. Da pokušamo da ne brkamo godine. Sam trenutak predaje telefona zaista... Unila sam već, samo moment. Zaista se ne mogu setiti. U zapisniku? Mislim da je dao odmah. Samo moment. U zapisniku stoji, da, kronologija, 2015. maj, vozak u stan, poligrafsko ispitivanje. Rastavi telefone, ostavi telefone, tu stoji, zato ti je poslednje to pitanje, da je tada on dobio telefon, ako ti nešto treba, javi mi se, taj mali crni telefon. Sada čujemo da taj telefon je ostao kod njega i nakon toga, nakon ispitivanja, a sad se kaže, možda mi ga dao i ranije. Kada ranije? Mogu da odgovorim. Da mu je dao pre nego što je došao u stan, ili meša godine. Mogu da odgovorim, ne mešam ja ništa. Ja govorim apsolutnu istinu koju, ajde, opet da ne bude da ja komentarišem. Nemojte, samo ovo razjasnite. Ajde, na drugi način da kažem. Telefon sam dobio i telefon sam ja mogao da koristim. Nisam znao da ću da budem namešten ovde u sudu, da moram da kažem datum, sat, minut i sekundu kad mi predaje telefon, pa nisam zapisao taj trenutak. Ljudi, molim vas. Pošto sam pitan kad, ja govorim, gospodo sudije, ono što se sećam da mi je čovek taj telefon dao, zaista, da mogu da ga koristim, da ga koristim po Moskvi, ja sam ga koristio na načine na koje je opisan, na ovakav način kako me pita odbrana, ispada da je meni dat telefon u stanu, da ga koristim u stanu dok me poligrafski testira i da mu ga malte ne vratim. Pa zašto će mi telefon kad je on sa mnom u stanu? Šta da ga zovem na metar od mene? Telefon mi je dat, tako je čovjek rekao, ja sam zato i postavio pitanje. Nego evo, samo da li, ja nisam imao stvarno namjeru uopšte postavio sad pitanje oko tog telefona, sad moram. Kada ste dobili taj telefon, taj, 2015. i kada ste ga vratili? Vratio sam ga na polasku u Srbiju. Kada je to bilo, ono 27. To je bilo kada sam po kartama tamo neka se vidi i po pasošu kada sam krenuo iz Moskve za Srbiju. Dakle, što sam krenuo u Srbiju, vratio sam telefon taj. Da je bio taj problem, kiša, nešto odloženi letovi, to znam da je bio problem. On je tad čovek isto prošao sa mnom tu, sedeli, popili nešto tamo u tim šopovima. Dao mu taj telefon, kasnije on na Viber pitao je šta je to, kad krećeš, takve stvari. Ja sam mu govorio oko tog odlaganja letova. Čovek je više puta propratio da li je sve u redu, da li sam dobro javio sam se iz Srbije. Da li ste mu taj telefon, završen s telefonom, vratili kada ste krenuli na aerodrom, pa vas je on, juče preključe ste to odgovorili, vratio sa aerodroma kad ste prošli pasošku kontrolu, jer vam je rekao hitno se vrati da se vidite s nekim čovekom, sećate se? Da. Ili je telefon bio kod vas, pa ste mu ga vratili kasnije? Jer se nekoliko dana vraćali iz Moskve. Bio sam mu dao, pa je on onda to meni opet vratio, ali sam ja bukvalno narednog dana, znači ja nisam otišao taj dan, nego valjda naredni dan, ali je on kupio onda kartu tu drugu. Jer sam ja u Srbiji, koliko se sećam, dao tamo jednom čovjeku da uzme preko neke žene u agenciji tamo, da se uzme karta povratna, kako se ja sećam. I onda, pošto sam već zeznuo to da ne odem na tu povratnu, da je on kupio, ali je kupio na moj pasoš. Ja sam njemu dao pasoš i on je kupio kartu na moj pasoš. Kupio tu... Dobro, idemo dalje. Sad, koji je datum? Sad, što se tiče tog telefona, mislim su potpuno novi momenti u priči svedoka saradnika, ali o tome ćemo kasnije. Da se vratimo samo na ovaj stan. Vi ste tu čekali neko vreme. Dok ste ostali sami u stanu, dok ste čekali ovog Edija, 2015. maj. Gospodo sudije, odmah zaista moram da reagujem. Ajde, reagujte. To nije, to gospodo sudije nije tačno na ovakav način kako se govori. Zato što sam ja jasno opisivao ovakvim načinom kako odbrana govori, ja sam rekao za ostavljanje vezano za dovođenje ovog Ivana za 2016. godinu, na ovakav način kako se pita.
a molim odbranu da pogleda ipak tamo u zapisnik da sam ja ovo što se pita izjavio za to kad ona kaže meni da ja odmorim nekoliko sati da će onda ode, da će da dođe. Pa neće biti sudija. Ja zato i postavljam to pitanje. Dobro, ali onda da se precizira. Evo da se precizira. Ajmo ovako, kroz pitanje, nije problem. Maj 2015. godine, Moskva, stan. Da li ste, pre nego što je počelo vaše poligrafsko ispitivanje, u bilo kom trenutku ostali sami u stanu? Mogu da odgovorim, gospodo sudije. Jesam, ali to je samo nešto dok su došli ti ljudi, kako se ja sećam, ta dvojica. Znam da ih je on uveo na vrata koliko se ja... Ostao sam sam neko kratko vrijeme dok nisu došli ovi ljudi. Koliko se ja sećam. Jer nisu bili u stanu, nego su došli... Edi ih je uveo, jer nisu bili u stanu prije toga. Sad baš ono, da se sećam nešto precizno, ne mogu se sad, prošlo je dosta vremena. To i pitam. Pitanje oko ovog telefona je upravo iz tog transkripta njegovog, gde on kaže, evo ti, pošto si rastavio svoje telefone, evo ti ovaj telefon koji ti nešto treba. I izlazi čovjek, nema ga. Pa da, ali nisam ga zvao, a i taj telefon nema veze s ovim dobićajem. Ajmo dalje. Dok ste ostali to kratko sami, da li to bio minut, dva ili ne znam, da li ste osjećali strah? Pa... Onako, bilo mi malo čudno, kažem vam, što čovjek zaključao me tu, ne znam, ja bilo mi je čudno otišao. Što me čovjek zaključao. Ali kažem vam, ništa nešto posebno, kažem, zašto nije moj ruski brat, zašto bilo. Bi se ja nešto strah, to je ruski potresao brat. Tu. Znači, zaključao si. Da li ste se osjećali nelagodno? To je drugačiji mi osjećaj. Ne znam, u kom smislu, gospodo sudi? U bilo kom. Kažem vam da nisam imao brigu oko poligrafskog ispitivanja i u odnosu na to ja sam se osjećao u fazonu, bukvalno daj da to rešimo i da... Eto, tako sam se osjećao. Onda dolaze ta dva čoveka. Da li ste na bilo koji način komunicirali sa tim ljudima? Možda samo oko postavljanja ovih, kad su mi govorili... To je rekao. Oko te aparature, oko sedanja i svega, sav razgovor je vodio ovaj. Da li je Edi pričao s tim ljudima nešto? On im je postavio pitanja, nije isto. Znači, on je vama postavio pitanja, kao to ste prvo rekli, oni u množini, pa je samo on, to se menjalo malo vremenom, ali me interesuje da li je on komunicirao nešto sa njima? Mogu da odgovorim. Da. Ja se ovog trenutka ne sećam. Ali ništa posebno da bi bilo upadljivo nešto, da su oni ne znam kakav razgovor i nešto vodili, ako su nešto i rekli jednim drugima. Nisu vodili nikakav upadljiv razgovor, a da li su ovako nešto razgovarali, ne mogu da se sjetim. Ja to znam oko tog, gde da sednem, šta da se prikači i tako, i ovo što su rekli oko ovog, da vidim što sam već rekao za te tačne, netačne odgovore, kako izgleda i... To je sve nešto čega se, da kažemo, sećam. Svedok saradnik je rekao da su ga odveli u drugu sobu, neku drugu, pa naravno da je... To je neka od ove četiri, ako sam dobro razumeo. Da li može da opiše tu sobu? Da li ta soba imala prozore, pre svega? Pa, gospodo sudije, sve sobe su imale prozore. Ja to ne znam, zato i pitam. Pa zašto ne bi imala? Sve sobe su imale prozore. Svedok saradnik je rekao... Pominjam tu aparaturu za poligrafsko ispitivanje, da su nešto stavili ispod stopala. Da može to da napiše? Pa to je izgledalo nešto pljosnato, ovako okruglo i kabal je išao u to. Kabal je išao u to. Bilo je nešto pljosnato, ovako okruglo, to je išao kabal. Ispod peta je postavljeno ispod obe. Ispod obje pete je postavljeno. Ispod pete. Koja je svrha toga, ja ne znam. A isto je vodilo u te laptop i to. Mislim da su imali dva čak tu. Laptop. Ali ne znam kako. Meni izgleda kao laptop, a da li je laptop, ja ne znam. Da li je pored, dobro, sad je rekao se dok meni izgleda kao laptop. Da li pored tog uređaja koji izgleda kao laptop, postoji tu još neki uređaj? Sad je čak rekao dva. Da li postoji još neki uređaj za koji ne bi mogao da kaže da je laptop?
A ja ne znam šta su oni tu stavljali, nisam mnogo zagledao oko toga. Ne znam šta bila su je ta kamera na Tronošcu, to je ono što se sećam. Bilo je zagledao, vidio kao sam za pritisak nešto na, što sam rekao, na ruku, bilo mi je ovde na, na prstima ovako, na, na sto, nataknuto tu i nekom trakom na umotano. Na prstima zalijepljeno. I ovde oko, oko pojasa mi je isto bilo na skroz ruci, nešto. Oko pojasa. Nešto omotano. Da ste bili bosi? Mogu da odgovorim, gospodine. Rekao je moje da se sazuje, rekao je. Već sam to rekao. Evo ovako, da budem precizniji. Mogu da budem bos da imam čarape, a mogu da budem bos i da nemam čarape, pa sam skroz bos. A u tom dijelu preciznost. Da li smo, da li je postao taj kontakt? Da li ste imali čarape ili niste imali čarape? Toga se, gospodo sudije, ne sećam, verujte. Ne sećam se da li sam imao čarape. To je meni čarape, sve bilo, ili da kažemo, apsolutno nekako rutinski, nebitno. Gledao sam samo da vam kažem da to prođe, da... Moram postaviti još jedno pitanje. Svetog Saradnika upravo rekao, kaže, meni je to bilo apsolutno rutinski. Rutinski u smislu kao neka normalna stvar, da se ne tumači drugačije. Ne, ne, ja mogu tumačiti samo što sam čuo. Kaže, to je bilo apsolutno rutinski. On je već odgovorio na pitanje drugih advokata da nikad u životu pre ovoga nije bio na poljurskom ispitivanju. Ovde je rekao da je to ispitivanje... Samo. On je ovde rekao da je to ispitivanje trajalo od 4 do 5 sati. Mogu da odgovorim. Ne, ne, jer ne znamo što pita, Sinđeliću, možda vi napred znate, ali ja ne znam. Što kada sam se ja raspitivao, znate, radim to ovde kao advokat, nisam čuo da je ikada obavljeno poljursko ispitivanje koje toliko dugo traje. Da li može sad svedok Saradnika da mi objasni šta je mislio po time kada kaže da je to bilo rutinski, kada nikad ranije nije bio na ispitivanju poljurskom i ovo je trajalo 5 sati. I čak je rekao da su pitanje išla u besvest. I pritom je bio bos. Mogu da pojasnim. A možda i nije. Da. Kada kažem rutinski. Kada kažem rutinski. Evo, ja sam ovde, sada rutinski. Kako ja tumačim to rutinski? Kao da sam otišao, ne znam, negde u, ajde, u grad negde ovako, ne znam, ja, da pričam normalno, da nikakav strah nemam od suda, samo što ovde u sudu moram da imam poštovanje prema sudu i da poštujem neka pravila. I sad kad kažem, ja na primjer rutinski sam tu kao neka svakodnevna pojava da sam negde otišao, ja pritom ne mislim da sam ovde rutinski, da sam bio 500 puta na sudu, nego mislim rutinski, normalno, opušteno u tom nekom smislu kada kažem tako nešto, a ja pre tog poligrafisanja tu nisam bio ni na kakvim... Pitao vas je advokat Jovanović ni na kakvim poligrafisanjima i da se to ne tumači na takav način, ja bih sam molio. Od ovo, ja sam samo ja, rekao, kako ste rekao, rutinski. Opušteno, pa, ne vidim da je to rutinski. Dobro, ne, rutinski, evo, on je objasnio šta je kao za njega. Kao neka obična pojava. Do, pa samo iz razloga, doživlja, tako, iz razloga što nemam strah. Od, ne znam, možda, možda postoje druga iskustva i saznanja. Ja bih što sam ispitivao, nisam čuo da je više od 20 minuta politijsko ispitivanje. To vratno je tužno što znam. Ne znam, pitam. Mogu da odgovorim, gospodo sudi. Ne, ok. Recite mi, da li ste prilikom tog politijskog ispitivanja... Izvinjam se, kolega. Sudija, moram, zaista, ne znam da li ste čuli ovo ili da vratimo snimak, šta je tužilac upravo rekao? Ja nisam, ne, nisam čula, nemojte nisam da... Nisam ja čuo. Evo, možemo vratiti, ovo je, ovo je nemojte, dva puta samo Rusija, da vam kažem. Rusija, znači, ja vas molim Rusija, da vas prečite. Rusija, no, Rusi. Rusija, šta je Rusija? Rusija, Rusija, molim. Rusi, a stare metode, mislite, tako? Rusi, tako? A, ne razumijem, ako je rekao Rusija, evo koleginica je čula... Zašto vriđa, napada sam, Rusiju sve vrijeme? Samo da vam kažem, ko napada, ako je rekao Rusi... Komentar je bio na ovo, nisam čuo. Nemoj ti ne, on to nije rekao, Ruse, nemojte da više stavljate u kontekst nešto što nije rečeno. Nemoj ne više, molim nemojte, te, dosta. Nemojte, nemojte. Opominju se prisutni. Zovim su da je pauzu u 45 minuta. Gospodin, ustanite su za sjeda. Sjeti. Konstatuje se da nakon pauze nisu pristupili advokati. Draško Zorica je tu, Ilija Boljević, Dubak Mladen, Drakulović Radonja. Ne vidim ih. Vrijeme je isteklo. Davno je prošlo vrijeme pauze. Za ovim sud donosi rešenje. Anđelić Branko, advokati, Drakulović, Radonja, Dubak Mladen, Ilija Boljević, Vaso Bečanović,
i Anđelić Branko kažnjavaju se novčanom kaznom u iznosu od po 500 eura sa razloga što nisu pristupili na pretres, iako su uredno obavješteni o vremenu nastavka glavnog pretresa. Za ovim sud donosi rešenje. Pretres se prekida, a nastavak određuje za dva... Koji dođe to? 29. Pauzu sam dala 45 minuta. Prošlo je i više... Oni su 5 minuta zakazali. Samo malo. Nešto se čujemo, znači... Ako mogu samo da pojasnim. Pa, nema potrebe da pojašnjavate, jer stalno je kašnjenje. Ne, nisam rekla 12, nego sam rekla 45 minuta. Ne znam ko je čuo što i ja znam što sam ja rekla. Ja znam šta sam ja rekla. 45 minuta je vrijeme trajanja pauze i vrijeme se mora poštovati. Čulo se i takako. Slušajte, pa ćete čuti šta sam rekla. Jer ovo nije način na koji... Sudija, prvo ne znamo kada imamo suđenje zakazano. 23. Ne znamo kada imamo zakazano suđenje. Znamo, imamo termine. Ne, nemamo. Za sredu, četvrtak i petak. Ne. Pogledajte, molim vas. A oni će tamo među vremenu doći, sudija. Nemojte se objašnjavati, advokati, sa mnom. 29. i 31. Ne, nemamo zakazane. Sudija, nemamo zakazane termine. Verujte mi. 29. 31. U redu, evo sad vam ih dajem, mislila sam da smo dali do kraja mjeseca. Nije problem. 29. 31. Samo da vam kažem. Ja ne mogu da dođem. 6., 7. i 8. S tim što sam htjela da vam kažem, to sam mislila sledeće nedelje da vam saopštim, jer još uvijek nije tačno određeno, ali postoji mogućnost da za 6. decembar, do duše u kasnijim satima sudimo, jer bi postojala mogućnost da putem video linka saslušamo svjedoka Brian Scotta. Tako da bi se za vrijeme 6. dogovorili sledeće nedelje. Recite. Ja ne znam s tom šta se sad dešava, da se prekida pretres i ovi momci nisu došli. Ja ovdje imam još mnogo pitanja. Znam. Odmah mogu da vam kažem da je sada da imam još 2-3 sata da radimo, taj 6. koji treba bude sledeći termin je potpuno, takođe čitav dan ispitivati, razumete? Tako da ja ne znam stvarno, sad sam iznenađen uopšte da mi prekidamo u ovoj fazi... Prekidamo jer se advokati neozbiljno ponašaju. Do, ne želim možda da polemišem što se toga tiče. Neozbiljno se ponašanje je bilo i prije, ali što se tiče, zbog čega smo i prekinuli. Postoji tu druga stvar. Znači, ja imam ovde još mnogo pitanja, to je jedna stvar. Nakon toga, ako dobro, pitanja treba da postavi optuženi, treba da sudsko veće, imamo komentare, tako da ja i drugi krug pitanja. Prema tome, ta tri termina koje pominjate trenutno, koje figuriraju kao potencijalni termini za saslušanje svedoka drugih nekih, neke druge dokazne radnje, mislim da su potpuno neprikladni. Ja vam kažem, postoji mogućnost. Evo, vidjet ćemo kako će ići. Vidjet će i malo i to u vidu, tako da smo, znam da ne možemo isplanirati dan u dan kada ćemo završiti. Znate što, ja se sećam ovdje da smo imali situaciju, na primjer, kada mislim da je kolega Petrović, kada je kasnije ovim, pa smo sačekali 15 minuta. Možemo ovdje da, slažem se, ako nisu dobro razumeli ili su razumeli, ali su tu, možemo da nastavimo čisto zbog procesne ekonomije, ništa više. Oni potrebe da odlažemo. Dobro, da vidimo za 29. Nego, nije to zakazano. Nije to nije bilo. Sudija, ja moram da se javim, ja imam u specijalnom sudu završnu reč. 29.31. To ste sad, to sad zakazano ili ranije? Ranije. Nije ranije, sigurno. Sigurno. To što ne vidimo zapisnik, nismo. Ne. Ja samo kratko, sudija, znači... Da nismo dali ovaj termin. Znači, 29. ja držim završnu reč u postupku koji traje od 2012. godine pred specijalnim sudom, pred predsjednikom veća. Dakle, advokato, imate mogućnost da vas neko zamijeni, nešto da biti... Ja se potpuno sudija slažem, ali smo u fazi smo pitanja, a ta završna reč je davno zakazana i ja sam se tamo nekoliko puta... Samo za 29. evo, kolega neće završiti tada. Sudija, ja neću završiti. S druge strane, ja sledeće nedelje stvarno sam mislio da nemamo zakazano suđenje. Ja sledeće nedelje ne mogu da dođem ovde, a trenutno svi vidimo da smo ja u fazi da ispitujem svedoka.
Pritom ja ne znam stvarno koliko će trajati još, ali još mnogo pitanja imam. Zato mi je strašno žao ako danas završimo, izgubimo 2-3 sata zbog kolega ili kako god. Jer je očigledno došlo do nesporazuma, ništa više. Nisam primetio do sada da se ikada desilo, vidim da su im stvari tu, mislim, znači, tu su im stvari. Da su oni sada opstruišu postupak, nego... Radi se o tome što već više puta, kada je pauza davana na pola sata, kasnilo se. Produžili smo 45 minuta da bi se stigli da obavite to što imate i da ne bi se kasnilo. Danas je prošlo više od 45 minuta. Pre... A nije se zbiljčalo koliko je sati prekinut pre... Neko je doživio 11.10, neko... To je... Evo da vam sud ne obstruira. On je navika inače, da vas da kasi. To je nakon konsultacije sud donosi rešenje i pristupa advokata opoziva se rešenje o novčanom kažnjavanju. Kažnjeni ste advokati svi bili. 500 eura s razloga što ste kasnili, ovo nije prvi put, nego više puta čekamo da se skupite. Kolegama sam već rekla, kad damo pauzu od pola sata, stalno kasnite. Zato sam mu dali pauzu od 45 minuta, upravo da ne bismo kasnili. Ali evo na insistiranje kolege, obzirom da je... Predsjednici Vić, bio... moja greška, nisam završila, ja sam rekao 45 minuta. Nemojte mi objašnjavati ništa. Obzirom da kolega Radosavljević je u fazi ispitivanja, ne sad, pustite kolegu da nastavimo da radimo kao i do sada. Nije važno, sigurno sad, nemoj. Evo, daću vam priliku kasnije, nemojte, sad otvaramo neka nova pitanja. Recite. Znači, želim da ukažem na kršenje člana 320 stav 1, jer vi vjerojatno niste čuli, a želim da se vrati snimak, da je svjedok saradnik ovdje saopštio, meni se obratio, nemoj ti da braniš Rusiju od mene, molim te. Koliko se meni čini, ja nemam nikakvu komunikaciju sa svjedokom saradnikom. Vi ste mene nekoliko puta izbacivali iz ove sudnice kad god bih se ja obratio njemu i želim da, s obzirom da vi rukovodite glavnim pretresom, ne da ga upozorite, nego da ga kaznite zbog obraćanja meni u trenutku kad ja nisam polemisao s njim. Takođe, shodno članu 321 stav 5, želim da upozorite glavnog specijalnog državnog tužioca dok traje glavni pretres, da ne dobacuje, da ne daje kvalifikacije. On je u ovom trenutku, odnosno prije 40-ak minuta, izrekao jednu monstruoznu kvalifikaciju vezanu na račun Ruske države. Ja sam odreagovao i ja sam prekršio takođe ovaj član 320 i dobacio sam gospodinu Katniću nakon što je on izrekao jednu negativnu kvalifikaciju na račun države Rusije i ja vam ovdje saopštavam da ja neću trpjeti nikakve kvalifikacije na račun Rusije, svaki put ću da odreagujem. Ali nisam se nijednom obratio u toku današnjeg pretresa svjedoku saradniku, a on je meni saopštio da ja ne branim Rusiju, nemoj ti braniti Rusiju od mene, da, molim te. Čujem. Molim vas. Znači, ja se rukovodim onim načelom Tomasa Mana. Sa gospodom gospodskim, nemojte, sa Ološem Ološki. Nemojte znači, da upotrebljavate riječi koje nisu dozvoljene. Tomas znači, Man je samo da vam kažem, nemojte riječi koje nisu primjerene sudnici, ne mogu se koristiti. Ne, ja samo želim da vam kažem,
A ako mi se ta osoba još jednom obrati, ja ću morati, kako bi se on izrazio, nemojte, vaspitno nemojte, da ga nalupam. Nemojte. Znači, evo, ja sad obavještavam da čujemo. Vratite snimak i da pogledate šta je on meni rekli saopštio ste, u javnom prenosu, ste, a ja to dozvoliti neću. Rekli ste. Eto, to je bila moja reakcija. Mislim da je bilo uputno. I želim da upozorite... Nisam čula, odmah da vam kažem, nisam čula da ste vi reagovali u odnosu na specijalnog tužioca, nisam čula, kao što nisam ni čula, jer je nastao odmah žamor, šta je vama rekao svjedok saradnik. Ono što je izazvalo pometnju, tužilac je rekao, to su Rusi. Nakon toga, advokat Miro Jovanović se našao i nastavio i dalje sa mjesta da komentariše, što mu nije prvi put danas, i doveo do situacije do koje je doveo. Nemojte to da radite. Advokate, upozoravam vas, uzdržite se od bilo kakvog dobacivanja i komentara. Već više puta danas to radite. Jer da vi danas niste ovo prokomentarisali, mi bi još i dalje radili. Nemojte da stvaramo. Jednostavno pravite problem bez razloga danas, obzirom da kolega Radosavljević na vrlo stručan i profesionalan način postavlja pitanja, koja traju satima. Slušam, bez ikakvih problema. Nemamo nikakvu problem u komunikaciji oko postavljanja pitanja i odgovora. Onda kad se neko ne ponaša kako treba, reagujem kao što sam reagovala kad je svjedok saradnik rekao to što je rekao. Nije vaše pravo da dobacujete u momentu, a kad specijalni tužilac kaže, rekao je to su Rusi. Ja to nisam prepoznala kao uvredu. Ono što sud prepozna, reagovaće. Ako ste se vi našli uvrijeđeni, niste ovlašteni da to ovdje momentalno iz mjesta saopštavate i stvarate problem koji ste stvorili sad u sudnici. Jer ste omeli kolegu i gubim ogromno vrijeme, bez ikakve razloga i potrebe. Nemojte to da radite više. Neko uđe se dok saradnik da nastavimo da radimo. Izvolite kolega. Ne, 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 ne. Meni ste se obratili da kako je ovo skandal, šta je uvredljivo. U čemu se radi? Riječ Rusi nije uvredljiva. Stiče se utisak da to radite namjerno i stvarate nam problem jer ne možemo da nastavimo da radimo normalno. Pravimo pauzu bez razloga. Kolega postavlja stručna pitanja, slušamo o čemu se radi ovdje. Sad riječ Rusije izazvala takvu uvredu ovdje. Nemojte. Zna se što su uvredljive riječi, što nisu uvredljive riječi. Možemo. Možemo, izvolite. Nastavljamo sa pitanjima. Upozoravam vas da se više nijednom, nikome ovdje, Sinđeliću, ne obraćate lično. To što sam sad čula dok niste bili tu, nisam čula dok sam bila u sudnici, nemojte lično ovdje sa nikim razgovarati. Izvolite, kolega Radosavljeviću, nastavite dalje. Došli smo, znači, do tog poligrafa. Sad saradnik izjavio da je vidio neka, nešto što mu liči na laptop. Izvinjavam se, dužna sam ovo, nego je ovo prethodilo. Znači, preslušali smo snimak ono što ste rekli za partiju. Aha, jeste. Tačno je, možemo da ga pustimo sad, da nije rekao partiju. Nego? Kolege, hoćemo pustiti snimak. Ispravit ćemo transkript, a tehničke greške bila i oko riječi zavjetnici, vjerovatno iz razloga što se kucalo do dva po ponoći te noći da biste na vrijeme imali, tako da su tehničke greške moguće. Rekao je ispravni, a otkucano je iz partije. Tako da je svjedok ono što je pojasnio, čuje se upravo to što je on rekao da nije rekao iz partije. Evo samo da čujemo. Možemo, kolegi? To je ono što ste vi pitali, da li na koju partiju mislite. Evo, čitam to. Ne bi da imaju posla sa nekim ko nije iz partije. Ko nije ispravan, je rečeno. Ali je pogrešno otkucan. Evo,
kaže, to su ipak jaki ljudi, okrezni, ne bi da imaju posla sa nekim ko nije ispravno. E, Edi mene posla vrati. Ispravno. Vozilo na ime Cunčipom. U redu. Jesmo čuli da je ta reč? Samo to da razjasnimo. Dobro, transkript, okej. Vić će proceniti hoćemo li raditi ispravku ovog transkripta u tom dijelu, tako da možemo sve ovo provjeriti na ovaj način. Znači, svedok saradnik izjavio da je video neka dva uređaja koja mu liče na laptopove, dosta i moje pitanje je bilo, ne znam da li je, nisam siguran šta je odgovorio, da li je pored ta dva uređaja, postoji još neki, treći, četvrti, da li još nešto vidio? Ja sam već odgovorio ono čega se sećam, da je bila ta neka kamera na tronošcu i neki kablovi od nje do njih tamo, šta je, o čemu se radi, ne znam, da li su još nešto imali, ne znam. Zaista ovog trenutka prošlo je mnogo. Ne znam da li je bilo još nekog uređaja, objasnio sam šta sam vidio i te kablove. Nije me mnogo zanimalo da ja tu preterano nešto. Nije me mnogo zanimalo, tako da drugo nisam zapamtio. Na osnovu čega svedok saradnik ima uopšte saznanje da ti uređaji koji su bili u toj prostoriji su poligraf? Mogu da odgovorim, gospodo sudija? Da. Zato što kad su me pitali ovo za ono probno da mi objasne, onda sam na jednom od tih monitora kada mi pokazivali video te neke, ne znam kako da zovem, nešto kao slično statistikama što pokazuje na pitanja gde sam odgovorio što su mi rekli na ne znam, da dam 4 različita odgovora i ne znam, rekli su mi kaži da se zoveš i onda su rekli neka leva imena koja nisu moja, a jednom da kažem moje. I kad sam ja odgovorio moje, oni su pokazali, evo vidiš ovako izgleda kada govoriš istinu, šta pokazuju oni kao parametri, kako to da nazovem, a šta pokazuje kada govorim neistinu, razlike su bile ogromne, baš se videlo da... Sam dobro razumeo, znači na osnovu toga je on sam zaključio da je reč o poligrafu. Pa rečeno mi je da je u pitanju poligrafsko ispitivanje, takva oprema je ta bila... nakačena. Predsjednice, ja mislim da sad prvi put čujemo deo iskaza koji se odnosi na kontrolna pitanja. Ne znam da smo to čuli ikad. Bilo je ranije. Rekao je, objasnio je da su prvo bila ta pitanja, pa onda se pristupilo. Rekli ste da ste imali te neke, nešto povezani ste bili prst, grudi i tako. Da li ste imali neku vrstu kape na glavi prilikom tog ispitivanja? Mogu da odgovorim, gospodo sudije. Ne sećam se tako nešto da je. Ne sećam se da sam imao kapu na glavi prilikom tog ispitivanja. Da li ste pre ispitivanja koristili neke medikamente? Da li ste dobili neki lek, injekciju? Mogu da odgovorim, gospodo sudije. Pa oni su me pitali u toku tog ispitivanja, upravo to što me pita branilac, da li sam koristio, ja sam razumeo da su pitali sedative. On je pitao sedativnije tabletke, tako nekako je rekao, ja sam razumeo da on pita za neke tablete, da li sam ja nešto koristio, ja ništa ne koristio, ja sam rekao, nisam. Zaista. Pitali su me. Tako. Mislim, svašta su. I ispitivanja, da li sam koristio. Svašta su pitali. Neke lijekove, medikamente. Možda neki sedativ. Ja sam rekao da ne. Ja nisam. Jer to nisam koristio. Nisam to pitao. Nisam ja pitao da li su oni njega pitali da li koristio sedativ, već da li je on pre poligrafskog ispitivanja, kako on tvrdi da je bio poligrafsko, da li je dobio bilo kakav lek? Da li su mu oni dali? Od strane tih lica. Jel to pitate? Tako je. Da li su mu oni dali? Mogu da odgovorim. Da. Zašto bi ja dobio nekakav lek kad sam ja zdrav čovjek sa svim normalnim... Da li su oni vama dali? Zbog čega da mi daje? Pa ne znam. Ne. Nisu mi dali nikakav lijek prije ovog ispitivanja. Da li ste konzumirali alkohol pre toga? Mogu da odgovorim. Da. Nisam, zato što me čovjek pokupio danju iz hotela... Nisam konzumirao ni alkohol toga dana. Ja obično sam znao da izađem, da kažemo, ovako u večernjim satima ili nešto. Jer me pokupio iz hotela. Ovo sam samo ono doručko... Znao sam da izađem samo u večernjim satima. Ovo je bilo nakon... Ne znam zaista koliko... Što sam doručkovao. Koliko je sati bilo, ali znam da nisam išao nigde po kafićima i to sigurno. Znam da nisam išao po kafićima, nego me pokupio iz hotela. Iz hotela. Dobro.
Da li vas je posle vratio taj hotel? Ili kako, sad ispada sugestivno, znači, kako ste otišli iz tog stana? Sami, uz pratnju tih ljudi? Može. Mogu da odgovorim? Može, može. On me je odvezao do hotela. On me je. Mislite na Edi, jel? Da, da. Pitam samo zbog zapisnika. Edi mi je odvezao do hotela. Ali ovi ljudi, oni su otišli zasebno kako, šta, ovi ja ljudi ne su znam. Otišli zasebno kako, ne znam. Da su otišli pre Edija ili ste otišli zajedno? Kad se to sve završilo, znam da su oni tu pakovali tu opremu, a mi smo tamo palili nešto, ono, pričali. Ja mislim da su otišli pre. Mislim da su otišli prije. Nisam baš sasvim siguran. Opet vam kažem, totalno nebitno, jer ti ljudi nisu nikakve razgovore vodili sa mnom, bilo kakve vrste. Možemo dalje. Sećam se trenutka kad pakuju. Nešto smo palili, šta, ne neku razumim, opremu. Šta su palili? Što ste palili? Pa rekao sam stotine puta cigareta. Ja palili ne palim ništa drugo. Cigaret. Neću da palim, ne, palim stan. Ništa vas nije dalje pitao. Zgradu. Ništa vas dalje nije pitao. Samo što ste palili, pita. Cigarete. Dobro. Dobro, i otišli ste do hotela. Narednih nekoliko dana ste bili još u Moskvi, ako sam dobro razumio. Do tog novog konta. Da li ste vi, kad ste pričali s Edijem, da li ste morali da ga sačekate da vam se on javi? Ili ste neki dogovor, zvaću vas za par dana, ili ste imali slobodu kretanja da se vratite u Srbiju? Bez obzira na rezultate te koje ste čekali. Gospodo sudije, ako sam ja uzeo povratnu kartu da se vratim za Srbiju kasnije, zašto bi ja otišao ranije, a kupio sam, razumete, povratnu kartu da ostanem više dana tu? Znači nisam. Tada sam ja kupio ja sam tu povratnu kartu za Srbiju. Mojim obavezama da bio dana po Moskvi, zezao se. Ne može, ko može da utiče? Bio sam slobodan. Na mene da mi završavao brani. Završavao sam svoje obaveze. Pa nije, nisam ja. Niko mi nije branio da se krećem slobodno po Moskvi. Dobro, i sad iz ovoga prezilazi to jedno drugo pitanje. Ako dobro razumijem, ako je svedok saradnik imao povratnu kartu, ona je bila, znači, sa datumom povratka 27. kada je otišao na aerodrom. Pa je morao hitno da se vrati, jer je rekao da ga Edi zvao da se vrati sa aerodroma. Da li je to tačno? Da, da, on je bio tu. To, da, tačno. To znači da vam je propala karta u tom. Pa rekao je on da je on kupio novu kartu. Novu kartu. Ništa tu. To je rekao sa njegovim pasošem, kupio novu kartu. Ništa nema sporno, i da nije kupio bi ja, šta. Ne, govorim onome što je bilo, ne ono da, što da, bi se on je, desilo. On je kupio sigurno, to znam. Čuli da je naredni dan kupio. Rekli ste sa vašim par dana dok ste bili u Moskvi, pasoš. Nakon tog ispitivanja, da li ste sa nekim trećim licima pričali o tome da ste imali to testiranje? Ne sećam se. Ne sećam se. Zaista, da ne vidim neku potrebu da bi ja s nekim o tome nešto pričao. Da sam imao testiranje. On vama tada kaže, to citiram, znači iz 23. 2007. godine, kad je on sav srećan, prišao njemu, prošao si 100% i tako dalje, on je rekao, kaže, sarađivaću će s vama. Kako ste vi to razumeli? Mogu da odgovorim? Da. Razumeo sam da je čovjek zadovoljan da mi se veruje da sam prošao. Kada mi je rekao da sve, da ima ćemo puno sarađivati. Poverenje u mene, i da ćemo po pitanju, da kažemo, eto, te ruske braće nas Srba sarađivati u buduće. Razumio sam kao saradnju nas ruske braće i Srba. Razumio, on je rekao svaka pomoć ako nešto bude trebalo, ako rešim to da kažemo da oko ovog udruženja nešto registrujem i sve sam o tome pričao, da će pomoći na svake moguće načine. Takođe je svedok rekao da kad je odlazio tamo, gde on sam snosio troškove putovanja i tako dalje. Takođe, on je tada dobio na odlasku iz Moskve 5000 dolara od Edija. Moje pitanje je, zašto ste od njega uzeli 5000 dolara, imajući u vidu da je svedok saradnik izjavio da su mu troškovi bili i manji, rekao je 3 do 4, a ovaj mu je dao 5000 dolara. Zašto je dobio novac od njega? Ja mislim da je to objasnio, ali evo, pojasnite. Ja se sjećam odgovora, ali evo. Ja sam čoveku jasno rekao, čovek je dao toliko, ja ne mogu da ga bijem što on daje toliko.
Ja sam rekao čovjeku koliko su bili njegovi troškovi. Hvala mu. On je dao koliko je dao. Da. Ne mogu da ga bijem zato što mi je dao toliko. Zašto je dao više, verovatno iz nekog poštovanja ili šta je. Hteo da ostavi utisak ili da pokaže da ima novca. Da li je htio da pokaže da ima novca iz nekog poštovanja? Ja zaista ne znam. Dobro. Nakon toga je svedok saradnik izjavio da on nije imao kontakt sa njim, ali je rekao da su ipak imali komunikaciju putem Vibera. Pre neki dan, juče, kad je rekao, on je rekao da je, ovako rekao, godinama sam sedim imao svakodnevnu komunikaciju. Da li može da nam objasni šta to znači svakodnevna komunikacija? Pa to znači svaki dan. To znači da je mogao da se javi u svakom trenutku tad od te 14. do sad. Kad god je hteo, koliko god puta je hteo, ništa nije bilo sporno. Druga stvar, jedino što je nešto, da kažemo, bilo protivzakonito što je rađeno, to je ovo kad se desilo oko svega ovoga. Da možemo svakodnevno da se čujemo. Tako da ne vidim razlog zašto se ja tom čoveku ne bih javio. Neka gledaju sve što smo se javljali, šta ima, sve neka se da sudu, neka čitaju. Mi to i nemamo, zato i pitamo svedoka. Ja znam šta su pričali 2014. godine. U svakom slučaju imali ste komunikaciju. 20. marta 2017. godine ste izjavili da u proleće dobijete poruku od Edija. Nakon toga ste rekli da do septembra je poslala komunikacija ništa vredno pomena. 20. toga sećate. Tu se misli na 2016. 2016. da. Ne, ništa više nije pomenuto za Crnu Goru vezano za ovaj slučaj. Da, ta poruka se odnosila na... A koja se odnosila na Crnu Goru? Na Crnu Goru. 2016. Nisam dobio više ni jednu. Ništa više nije ono Crnoj Gori dok me nije pozvao tamo. Koja bi se... Pominjao niti o nekakvom rušenju. U kojoj bi se pominjala Crna Gora sve do momenta dok me nije pozvao u Moskvu. Kažem, u martu mesecu je reklo ništa vredno pomena, ta komunikacija između. E sada. To se odnosi na ovaj slučaj. Dobro, u redu. 26.10. na ovom pretresu, svedok saradnik opredeljuje datum te SMS poruke, koja je jako važna, na period, kaže, između februara i maja, pa kaže neka bude 1. mart. To možda nam kaže... Zašto je opredelio 1. mart između februara i maja, kada to nije sredina, na primjer? Pa zašto 1. mart? Zato, gospodo... Kada sam kao vrijeme poruke opredelio 1. mart? Molim da se ne dobacuje, ako je moguće. Neće. Evo, slušam, trudim se maksimalno. Gospodo sudije, zato što sam otprilike jednostavno rekao, ajde, neka orijentir bude 1. mart i sasvim onako sam lupio, da kažemo, po nekom mom sećanju. To sam rekao po nekom mom sjećanju, tako sam opredelio. A ja nisam rekao da je to ni 1. mart, ni 1. februar, ni 1. april. Dobro. Znači, neka se proveri komunikacija, neka se vidi. To se može utvrditi iz komunikacije. Ja ono kako se sjećam, ja sam... Ja onako kako se sjećam, tako sam rekao. I upravo sam zbog toga da ne bi bilo da sam ja rekao pogrešno naveo da to treba proveriti. Da ono, ja kažem od prilike da je to neki orijentir. Upravo zato sam i rekao da se to treba provjeriti. Dobro, da ne bi bilo da nisam rekao nešto što nije tačno. Orijentir. Da li je ta poruka koju ste dobili, poruka bila u toj komunikaciji putem Vibera, taksi za hotel ili nešto drugo? Ja se sećam da sam poruku na Viberu dobio. Dobro, da li je... Sa koje adrese? Sa kog username? Pisalo taksi za hotel, da vam ta osoba taksi za hotel šalje poruku. To vas pita Branlac. Pa, najverovatnije, gospodo. Najverovatnije. Gospodo sudije. Da je ta poruka bila sa imenom taksi za hotel. Zaista, ono, ne mogu garantovati. Dešavalo se da se on javlja i sa nekog drugog Vibera ili Skype-a. Dešavalo se da se on javlja i sa nekog drugog Viber broja. Ali trebalo bi da bude taj. Jednostavno, sa koje god je... Trebalo bi da bude tako. Suština poruke, ja sam rekao koja je suština. Poruke, neka se vidi tamo u tim. Sudija. Recite. Možda se vratimo na tu Viber komunikaciju.
Zato sam pomenuo mart mesec i ovaj oktobar. Stoji u zapisniku, znači da ta komunikacija se uopšte nije odnosila na ovo i da ona bila praktično neobavezna. Međutim, ja sam, jutro sam vam predao vezano za onaj Samarkand. Jeste. Taj prevod. Ovde postoji komunikacija koja je u tom intervalu između iz jula meseca i septembra, koja na dramatičan način menja našu predstavu o odnosu svedoka saradnika i takozvanog Edija. Potpuno iskorena. Ovde slušamo sad već nedeljama da on prima naređenje od njega na osnove komunikacije... Opominje se advokat Petrović Milan da ne koristi mobilni telefon. A ovde, na osnovu ovih nekoliko poruka, imamo potpuno drugačiju percepciju. 24. jula 2016. godine, sad mi recite, da li hoćete da pročitam tu poruku ili ga pitam da li se seća uopšte te poruke? Prvo pitajte da li se seća. Da li se sećate poruke koje ste poslali na adresu taksi za hotel 2, 24. jula 2016. godine? Da budem precizan, u 7 sati, 47 minuta i 55 sekundi. Mogu da odgovorim? Možete. Pojma nemam, neka se pročita poruka. Ne sjećam se. Poruke. O datumu. Može da mi se pročita. Je li ta poruka na našem jeziku? Pa ima i na ruskom, naravno, i ima prevod. Ja mogu prevod počitati. Ja bih volio da je vidim na ruskom. Samo da vam kažem, 24.7. Jeste rekli 24.7? 24.7. Da, da. U 7 časova. Ja znam da ništa o Crnoj Gori nismo mi tad razgovarali. Pročitam. Pročitajte. Ovako. Zašto nema odgovora kad sam još jednom pripremio čoveka za posao? Nekoliko puta si napravio šale da ostajem bez ičega, uništio sve što zaradim. To nije ozbiljno tako raditi. Radimo normalno sa podrškom, zar ne? Odgovori mi hitno da bi znao zašto ne možemo dalje da čekamo. Naša zemlja je okupirana, a ti mi govoriš da čekam nekoliko godina. 24. jul 2016. godine. Nakon toga, pošto ima još tri poruke su bitne, 31. avgusta iste godine je sledeća poruka koja je upućena takođe na istu adresu taksi za hotel 2, zašto ne odgovaraš? Da li možete da objasnite šta znači ova poruka? Rečenicu po rečenicu. Radilo se o tome da on verovatno nije bio na vezi, a da sam ja, da kažemo, potrošio moja sredstva tamo za... da kažemo neke njegove potrebe, neke njegove stvari koje je on rekao i ne znam nija. Radilo se vjerovatno o tome. Ne sjećam se zaista što on nije odgovarao. Oko čega, ali znam da se nije javljao i zato sam ja mislim tako da se kažemo radilo malo oštrije ja postupio prema pare, njemu iz razloga da ispada da je... Koje sam imao za neke njegove potrebe. Sudija, možda se dok nije razumeo, mi pričamo o julu mesecu 2016. godine. I u vezi toga, nek nam objasni sada kakve pare koje je potrošio zbog aktivnosti, ništa ne razumeo. Slao sam tamo isto, da kažemo, za Rusiju neke, što je on naručivao, ove neke gluposti koje nemaju veze s ovim slučajem. Znači sa Crnom Gorom. I to se odnosilo ja sam sve na poslove koje sam ja imao, odnosno za ono što sam ja slao tamo u Rusiju, jel? Da, da. Ja sam pročitao dve poruke. Jednostavno, jer ja bilo šta što plaćam oko robe kad radim, ja to plaćam mojim novcem. Da. Jer kad plaćam oko moje robe, plaćam mojim novcem. Nismo dobili odgovor. Moramo u rečenicu po rečenicu. Znači, prva rečenica glasi zašto nema odgovora kad sam ja još jednom pripremio čoveka za posao. Kog čoveka, koji posao? Sjećate li se na što se to odnosi?
Pa odnosilo se na ovo što radim sa ovim stvarima i da se otera ta, da kažemo, roba za... Odnosilo za Moskvu, se na ovih, posao moj. Zato što sam ja tražio tamo da se organizuje neka bolja prodaja svega i čovjeka toga, za prodaju moje robe. I onda sam ja uradio masu, na primjer, svega toga. Ne prodajem, čekam da se, ja sam da se prebaci, da li će da javi, da će neko da dođe, toga, da uzme, da, da ovo, da ono. To je ono što se ja sećam. Se javi ja neko, zaista ne sećam se nekih detalja. Ali se da od toga to sad prodao, nešto kao pokušava dramatično napraviti. Ne, da vam nemojte što se pokušava. Da. Pitamo vas, odgovarate. Ja kažem ono čega se sećam. Ali ništa nije... Ne tražimo nije... ništa više od vas. Da. Ono što jednostavno znate, se ne sećam... Znate, ono što znate, ne znate, sjećate, ja ne sjećate. To je sve što se traži od vas. Ja znam da sam planirao drugo... da pošaljem nešto upravo zbog toga da, da se obrne još para, da... Htio sam da pošaljem se još radi, nešto. Zato sam prema njemu na takav način postupio. Da se obrne još para. Da. Dobro, Petar. Da li to znači da je u tom periodu on slao neku robu tom mediju? Kad je to bila tema vašeg razgovora? Nije neku, nego sam hteo. Pa na kraju nisam ni poslao, jer on nije ni poslao nije nikoga, nikome nije zvao u Srbiju htio da preuzme, pa sam ja to rasprodao ovako kako prodajem po pijacama. Ali me niko nije zvao. I... Pa sam ja tu robu rasprodao po Srbiji i po pijacama. Ali sam baš bio spremio, da kažemo, za rusko tržište, svašta od tih zastava koje čega majice. Ali sam baš bio spremio za rusko tržište. Zato što je drugačije kad se proda tamo u Srbiji, na primjer, majicu koju prodaš za 5 evra, tamo se prodaje 20 do 25 dolara. Htio sam tamo da je prodam, jer ono što prodam u Srbiji za 5 evra, tamo dramatična bude 25 dolara. Razlika je dramatična u cijeni. Dramatična razlika u ceni. E sada, ja molim samo da konkretno Svetog saradnik odgovori i to u smislu odredbe 126 stav 1 u vezi člana 113 109, koji ima svoju konsekvencu u članu 130 stav 1, šta znači rečenica nama je zemlja okupirana, a ti meni govoriš da čekamo nekoliko godina. Kakve to veze ima s majicama? To i takako ima velike veze, zato što ja to što se finansiram, da kažemo, time i što radim, ja planiram vremenom da napravim udruženje, organizaciju koja će da se bori protiv NATO okupatora koji su nam sve okupirali na Balkanu i Srbiju. Srbija je okupirana zemlja sa moje tačke gledišta, da nije, imala bi svoje granice u granicama u kojima treba da ih ima, u granicama srpske državnosti sa Kosovom i Metohijom unutar Republike Srbije, a ne bi bila država bez granice, da joj se ne zna gde joj je granica. Dobro. I da ima stranu vojsku na svojoj teritoriji. Dobro. U tom smislu. Ako, sudija, ako dobro razumem, znači, sad se opet vraćamo na te prodaje tih majici i suvenira. Pa je poslovna saradnja sa tim medijem treba da doprinese proširenju NATO pakta. Ko to znači? Ne. Nisam mislila ne. To znači. To nego znači. Sam htjela da vam kažem, nemojte da zaključujete je, i da na taj način, nego pitanje, ovde, to sam mislila, ne. Moje pitanje je sledeće vezano za to. Ne, nego samo da advokat ne može ovako, mora da postavi slažem pitanje. Slažem se, sudija. Samo, moje pitanje je sledeće, kaže, nama je zemlja okupirana. Na koju zemlju ste mislili? Već sam odgovorio malo pre, ja pričam razumljivim jezikom koji svako može razumeti. I rekao sam Srbija. Na i rekao sam rekao da nam je Srbija okupirana nema granica zemlja. Dobro. Sve objasnio kako. Toga, i to je apsolutno tako. Dobro, rekao je Srbija. Samo jedna digresija, ako mi dozvolite. Pitanje nekog kolega da je on srpski nacionalista, on je nabrojao spisak nekih zemalja za koje on smatra da je Srbija. Rekao, Crna Gora je Srbija, Makedonija, Stara Srbija i tako. Mogu da odgovorim, gospodo sudija. Kosovo, Metohija, Republika Srpska. Završio je tu reče isto, jer što je rekao, za početak. Šta to znači? Šta je kraj? Mogu i to da odgovorim braniocu. Možete, ali ne znam kakve veze ima sa... Ima veze, jer treba da se zna dokle su srpske zemlje i srpske teritorije. Pa pitao je advokat Jovanović koje su po svjedoku srpske to zemlje. To su one gde, dokle god se čuje srpski glas i da se razgovara srpski i da se razume srpski jezik. Srpske zemlje su one dokle god se čuje srpski glas i... Da se razume srpski jezik da i srpski govor. Da se razume srpski jezik. Srpska dobro istorija, tradicija. Vraćamo se na ovu Viber komunikaciju. Rekao sam, znači, imamo 24. jul, onda imamo poruku 31. avgusta,
nema odgovora. Nakon toga, 13. septembra 2016. godine, imamo sledeću poruku. Pogledaj sve što ti je poslato, daj odgovor. Odgovora nema. Ja dolazi do još jedne poruke, veoma interesantne, od 21. septembra 2016. godine. Što je znači nekoliko dana pre onog dramatičnog poziva da on dolazi u Moskvu. Dobro, ja dalje ništa ne čekam. Sve ću rešavati kako znam. Takođe ću naći novu vezu za posao zato što s tobom čovek ne može raditi normalno. Upravo na okolnosti koje sam rekao. Znači, ako nećeš da se javiš, neće radiš, ja ću da nađem nekog drugog da, da radi. Je vezana. Šta tu ima sporno? Upravo na ove okolnosti koje sam već naveo. Ja neću nikoga da, da molim. Da ukoliko znači, ja ovo mogu da prodam kad god ja hoću i neće da, hoću da radi, ja ću naći nekoga drugoga da radim sa njim. Znači, dalje smo na, na nivou trgovine. Što se tiče toga, a ovo što se tiče ovoga da sam mu nešto poslao, ja sam mu mogao poslati bilo šta sa interneta, nešto što sam video nekim dešavanjima, negde ja sam njemu slao i svakakve poslao linkove o, i o dešavanjima u Srbiji i u Rusiji, u Novorusiji, sve što vidim nešto moguće interesantno, da sam tamo mu ja sam poslao nešto sa slao interneta, jer sam ja njemu slao. Svakako, znači, pojma linkove, nemam ni na što se misli. I sve ono što se ticalo Srbije i Rusije. Jednostavno, što je, sve, sve što ima, znači sve neka nisam sedana to pitao, mi smo sada na ovoj komunikaciji i pričamo, ne oko toga. Pričamo o kontekstu. 21. septembar se šalje ova poruka. Svetog saradnik tu kaže, takođe, naći ću novu vezu za posao, zato što s tobom čovek ne može raditi. Ko je taj, ta nova veza za posao? I u kom poslu se radi? Ja pričam srpski, da li sud radi mene razume kada ja razgovaram? Ili o nekom drugom poslu? Gospodo sudije, vi mene razumete kada ja razgovaram. Je li ja se sam radi rekao kojim se poslom bavim i o kom poslu se radi. Ja to kažem veoma razumljivo srpski. Znači, ja tražili ste čovjeka za isti vaš posao? Nisam samo tražio, drugog, nego sam rekao naći ću i uvek sam tražio kada i uvek sam rekao, ću tražiti. Naći ću drugog čovjeka, i svako ko se javi uvek ću da radi. Mislio sam na isti ovaj moj ne posao kojim se bavim. Ne vidim ništa sporno da je zabranjeno prodavati srpske suvenire. I niko nije rekao da je zabranjeno. Nije niko rekao da je zabranjeno. Nakon toga, 26.9.2016. godine, znači od jula meseca, nema odgovora od Edija. I stiže odgovor, i jesi li spreman? Šta to znači? Da li, da li ste spremni da prodate majice? Nemojte zaključiti, nema odgovora od Edija. Mogu da odgovorim, gospodo sudije. Pitanje bi trebalo biti da li je bilo nekog odgovora od Edija. Ja čitam. Dobro, dobro. Samo ako sud dozvoli da pojasnim. Sad to bi moglo da se izvuče iz konteksta, jer je on možda umeđu vremenu mene zvao Viberom, Skype-om ili na neki drugi Viber ili nešto, moguće da smo već nešto razgovarali da i da je on, onda možda iz to, zbog toga rekao u smislu možda da li sam spreman da krenem jer za Moskvu. Jer je moguće da sam ja, tako, tako, što, tako što da ne može samo da se sa gleda njim, da se vadi nešto iz... Razumjela sam, da. Komunicirao Viberom. Ili nekim drugim brojem. Uvek smo imali više, da kažemo, tih nekih paralelnih. Tako da možda preko tog ništa nije bilo odgovora. Ništa nisam krio jer ništa nije rađeno, da kažemo, kriminalno i onda ne vidim ništa sporno u svemu ovome. Dobro. Pa je ovaj odgovor naknadno stigao. Ako sam dobro razumeo, vi ste od jula do tog septembra pokušali da ostvarite kontakt sa Edijem, bezuspešno, ona ne odgovara, a tema su bili suveniri. A onda imate poruku od 26.9., to je isti onaj dan kada putujete u Moskvu, jesi li spreman? Da li to ima veze jedno s drugim? Upravo na ovakav način kako sam objasnio, verovatno je zvao i verovatno je u tom smislu pitao da li sam spreman, ali sigurno se odnosi da li sam spreman da krenem za Moskvu, ništa drugo. Ovo da li sam spreman ne bi moglo da bude. Vjerovatno da li sam spreman da krenem... Jednostavno se ne sećam redosleda javljanja, šta, kako je. Za Moskvu. Bilo ono što se sećam, ja sam izjavio. Ovog trenutka se ne sećam redosleda. Dobro, osim toga, sudija, osim toga što smo danas prvi put od svedoka saradnika saznali da, da je on imao taj poslovni odnos od, kod tih suvenira koji je bio bezuspješan, očigledno, u daljoj komunikaciji
Možete li bez zaključivanja? Gospodo sudije, mogu da pojasnim? Ne, sad čujem. U daljoj dokumentaciji se povode, potvrđuju se navodi svedoka saradnika vezano da je obrio bradu, obuko delo i tako dalje. Ništa spojno. Nadalje, da li svedok saradnik može da objasni? Vraćamo se na tu SMS poruku koju je ono predelio na 1. mart. Sve ove poruke koje sam čitao su obrisane, pa su posle tehnikom izvučene iz telefona. Kako može da objasni? Te poruke su ovde zabeležene od januara meseca 2016. godine, da ovde ne postoji bilo kakva poruka u periodu od februara do maja. Mogu da odgovorim, gospodo sudije? Možete. Zato što sam vam već rekao da sam imao više telefona, više Viber aplikacija, brojeva, Skype-ova i svega. Ono što sam siguran je da je to stiglo meni na Viber. Sad gospodin branilac verovatno se, da kažemo, osvrće na pregled jednog od telefona koji sam ja posedovao. Ja, kao što sam i rekao, imao sam više brojeva znači da je baš na njega i više takva načina komunikacije stigla, ali apsolutno, Viberom. Mislim apsolutno da branilac na ovo što Viberom pita samo. Da. Ali ja zaista ne mogu pomoći sudu da kažem sa jednog da kažem broja na taj aplikacije telefoni. To je meni totalno bilo nebitno. Ja ne mogu pomoći znači, da kažem ne sećam se na koji telefon je stiglo. Na koji telefon je to stiglo? Sam znam da je stiglo i šta je stiglo. I koja komunikacija je bila sa kojeg telefona? Ne sećate se na koji telefon? Od svih tih koje ste imali. A da možete nam kažete da u tom periodu, pričam recimo februar, maj, mesec 2016. godine, koje ste telefone koristili? Već sam rekao da ne znam. Zato ne što znam koje sam zato telefone što ove brojeve koje znam, da kažemo, stalne, to sam rekao, a imao sam van tih brojeva, druge brojeve, druge februar, aplikacije, maj, druge telefone. Rekao sam koje neke brojeve od tih telefona znam sam i prodavao, koji su mi bili kupovao stalni. kupovao druge brojeve. Ovamo, kad je došlo do ovih problema, neke telefone i, da kažemo, te brojeve kartice sam uništio. Kao što dalje sam ja i rekao, neke brojeve u svoj toj zbrci zaista ne mogu znati. Sam i uništio i zaista u toj zbrci. Kom broju, o čemu se ne radi. Mogu reći o kom broju. Sad kad je svedok rekao se radi, uništio, da li on uništio neke kartice ili telefone pre nego što se predao državnim organima Republike Srbije? Mislim da je odgovorio. Da, da, o tome ja i pričam. To je uništavano, da kažemo, ono, po mojim saznanjima da su ljudi pohapšeni je ovde. Počeo po Podgorici, ja sam već počeo sa čišćenjem bilo čega što bi moglo objasnio to. Što bi moglo povezati. Imamo taj odgovor. Kada ste primili tu poruku koju ste predelili na tako otprilike 1. mart, da li ste nekoga upoznali sa sadržinom te poruke? Tada? Ne sećam se. Ne sećam se. Zašto bi to radio? Da sam nekoga upoznao sa sadržinom te poruke. Zašto bih ja nekoga izveštavao o mojim porukama? Ne znam, pitam. Odlazak u Moskvu. Septembar mesec. Izjavljujete 26.10. Kaže, ponuli ste aktovku, opremu, telefoni moji. Telefone to razumem, aktovka znam, to je vjerojatno vatašna. Oprema, koju ste opremu tu nosili? Sve što treba čoveku za oblačenje za jedno nedelju dana, da kažemo, boravka tamo, jer ja nisam znao koje vreme ću da boravim tamo, a lično nisam planirao duže od nedelju dana. To je oprema, znači i zato sam poneo stvari dovoljno da imam da, za razne situacije. Da se zašto? Vi ste rekli ovde da ste mislili da ćete ostati 10 dana tamo. Zašto ste mislili da ćete ostati 10 dana? Kad mi je rekao dođite hitno, vi odložite sve obaveze porodične, brijete da bradu, preflačite se 10 dana. Zato što sam mislio da možda nešto tamo ima neki događaj
po Rusiji i Moskvi nešto ili nešto, da jednostavno da ću da se zadržim danima, a meni se nije zadržavalo dugo i ja sam nešto razmišljao i računao, ajde mogu maksimalno da ostane, ajde nek bude i nedelju dana, zato sam uzeo stvari otprilike za nedelju dana i poneo, ali nikako, ono što je sigurno, nikako nisam računao da ću da se vratim od... Da je nikako, tako, ja ne bih vukao sve ove stvari. Jedno je sigurno da nisam računao sve ove stvari da se vratim odmah, jer ne bih vukao sve svoje stvari sa sobom. Vraćamo se opet na ovu komunikaciju putem Viber aplikacije. Takođe 26.9.2016. godine. Poruka koja je upućena za taksi za hotel. Da budemo precizni, 8:44. Za nekoliko sati ćemo pričati ko i kako mene čeka za prolaz. Sada ja radim dokumenta za Sinčića, zatim idemo. Mogu da odgovorim? Da. Verovatno sam nešto radio oko deteta, oko dokumentacije, tamo prijave, boravka i nešto. Znam da je tako nešto verovatno bilo. Verovatno sam nešto radio. Tamo u Smederevu. Oko deteta. I verovatno se on tad obratio, a on je već pričao nešto putem naših razgovora, ovako pominjao da će on mene da čeka u tom nekom prolazu nešto, ali ja nisam njega razumeo odmah najbolje šta i kako, pa sam u tom smislu verovatno rekao da ćemo kasnije da pričamo. I... Dobro, 15 minuta nakon toga, takođe 26.9. u 9:00, postoji izbrisana fotografija sa opisom Sinčić čeka dokumenta i spava. Objasnite mi kakva dokumenta je to čekao Sinčić. Ovo da spava, pretpostavljam, je fotografija deta koji spava. Nemojte, čekali advokat. Smo gospodo. Sugestivni ste. Da, ja mogu, sugestivni ste. Okay. Nemojte, slažim nema potrebe za tim. Ako treba, dostavit ću ja i tu fotografiju deteta. Ne, samo spava, nemojte ovu fotografiju, jer vam već dao sugestivan. Sugestivno pitanje fotografija. Postavljena, ajde mogu, samo... Ako pravo sud dozvoljava. Evo je te advokate, nema potrebe. Minut kasnije, imamo poruku... Advokate Anđeliću, ne kucajte na telefon. Minut kasnije imamo još jednu poruku, takođe za taksi za hotel 2, srpska birokratija. Da li možete objasniti šta to znači? To znači da je u opštini verovatno bila masa ljudi tu koji su se gurali oko vrata, pa sam ih verovatno uslikao pa mu poslao takvu fotografiju. Verovatno je bilo puno ljudi, pa sam tamo uslikao i šta imao toga, pa ću dostaviti ako je nekome interesantno kako izgleda srpska birokratija kada se čeka red u opštini. Dobili smo odgovor. Dobro, to je bilo znači u 9:01. Ako sam sad dobro razumeo, vi ste tada imali neki angažman oko nekih dokumenata u Republici Srbiji. Pa je pitanje. Ja sam već dao odgovor na to pitanje. Pitanje, ja pričam o datumu predsednice kada on putuje u Moskvu. Pričam zbog termina. Dobro. Pa se to ne slaže. Nakon toga nema neke dalje dokumentacije. Popričamo malo o novcu. Svedok saradnik izjavio da je po povratku iz Moskve, znači 2016. godine, dobio 10.000 dolara. Na osnovu dostupnih informacija u spisima predmeta, imamo 300 dolara koje je predao specijalnom državnom tužilaštvu, 500 dolara gospodinu Dikiću, 500, 600, 700, tako nešto, Ristiću. I u spisima predmeta se nalazi još dve potvrde, nešto Hajduk Veljkova, nisam siguran Zaječar i tako dalje, nalazi to u spisima, za još nekih 600 dolara. Kad se to sve sabere, pređe se cifra od nešto malo preko 2000 dolara. Što znači da je svedok saradnik potrošio negde oko 8000 dolara za ove svoje aktivnosti u tom periodu. Da li svedok saradnik može da nam kaže na što je potrošio ostatak novaca u dolaru?
Imajući u vidu, samo još jedno objašnjenje, imajući u vidu da u Republici Srbiji zvanično sredstvo plaćanja je dinar, euro po potrebi, dolar neće niko da primi zbog toga. Ako niko neće, neka mi daju dolara, ja ću da razmenim to u evre uvek. I te kako se primaju dolari, gospodo sudije. Pita, gdje ste potrošili? Ja sam naveo tačno šta je dato ovim ljudima i šta je ostalo. Ostatak tih dolara menjan je, korišćeno je za ova putovanja, plaćanja, za kupovinu opreme i ne znam nijako je kakve stvari, znači, gde ne može nešto da se kupi dolarima, nego se kupuje dinarima. Šta sam gde kako razmenio? Ja znam da ne može trenutka da se kupi dolarima, ali ne sam, znam, to mijenjao u dinar. Ono ako je nešto ostalo od tih ako razmena. Ako je nešto ostalo. Ostalo je ako ima koristio u tom sam za ova predmetu, putovanja. Ako nema, nema. Ono što je ostalo i za opremu. Onih 300 dolara je bukvalno u odnosu za nešto što sam ja dao novac, neke moje dinare, da kažemo, pa zbog toga je ostalo tih 300 dolara. To je jedini razlog zašto je ostalo. Nisam razumeo. Za koje putovanje je trošio taj novac? Mogu da odgovorim, gospodo sudije. Pa za putovanja Republikom Srbijom, gde sam ja... Za putovanja Republikom Srbijom? U krug išao za sve ove sastanke što je govoreno i koje šta, jer su to razdaljine, sve sam objašnjavao šta, kako... Ali, ja to nisam plaćao. Pošto je sledog saradnik rekao, naravno, da je on to menjao. Da li to znači da taj novac koji je trošio za, recimo, putovanja, da je pre toga menjao u dinare? Da li ste taj novac menjali u dinare? Da, dobar deo tog novca je promenjen, da kažemo, u dinare. Menjao sam po razno raznim mestima, ne znam, nije dešavalo se čak u nekim mestima da su mi tražili čak i neki dokumenat, a na većini mesta nisu tražili ništa, samo jednostavno razmene daju i nikakvo pitanje nije pravljeno. Dva pitanja. Prvo je, upravo je sada svedok saradnik to i rekao, da li je njemu poznato da prilikom zamene dolara u dinare ili konverzije dolara u euro ili neku treću valutu, je neophodno da se da lični dokument i da se popišu brojevi novčanica. Gospodo sudije, ja sam odgovorio kako je bilo, gde su tražili da dam dokument, meni se čini da sam dao, da su tražili nešto i da su gledali, da li su pisali, nisu, ne znam. Odgovorio sam, zato što su sve novčanice bile nove, pa i možda, ja sam tad mislio da i možda sumnjivo što su nove novčanice, pa mi traže dokument za ovaj zakon. Ja nešto... Ne sećam se baš da sam znao za baš oko zakona. Rekao je jedan deo. Šta je s ovim drugim delom? Znači, jedan deo je zamenio. Što radi s drugim delom? Pa rekao sam da sam davao ovo kako sam davao. Što se tiče kupovine ovoga onoga. Kome? Znači, već sam napomenuo kome šta i kome šta glupo dato. Mi pričamo recimo sada o kalkulaciji, znači za nešto manje od 8.000 dolara. Jedan deo je zamenio, plaćao troškove da putuje po Srbiji. Dobro. Drugi deo kaže za ovo. Zašto to drugo? Da, zašto je još trošio taj novac? Pa rekao sam, menjao sam, ja nisam tu samo menjao, na primjer, dinare. Znači, ja sam uzimao i evre, svašta sam, da kažemo, menjao, ali sve sam uklapao u ova davanja koja su davana ljudima. Tako da, neka se presabere sve šta je kome dato, u kojim količinama, koliko je novca ukupno dato i vrednost opreme, sve se uklapa savršeno. Ovde se pokušava sad predstaviti da se ja nešto uzeo sebi. Nemojte što se pokušava. To je apsolutno nemoguće. Ja da sam hteo nešto uzeti sebi, ne bih predao sav novac koji sam predao. Ako imate potrebu, to se drugačije kaže. Pa ne znam kako drugačije da kažem. Ja za taj novac, ova lica oko mene nisu znala, ja sam mogao da ostavim sav taj novac, a predao sam ga za dokaz. Tako da molim vas da... Da li to znači, svedok saradnik, pošto je sad rekao, kaže nešto i menju evre, da li taj novac koji je konvertuo iz dolara u evre je posle dao ovim licima kojima je podelio onaj novac, sad da ne ponavljam? Pa sigurno je bilo mešano i među to. Znači, jednostavno nisam obraćao pažnju jer sam rekao da on kada je došao, razumete, ja sam već imao još ovog novca, on je dodao ono kako je falilo ovaj jedin. Kada Edi došao, da, ja sam imao i on je onda dodavao, rekao da se uzima koliko hoće. Jednostavno nisam obraćao pažnju, nisam obraćao pažnju.
da kažemo, oko svega toga i tako. Ostanemo kod teme novca. 20. marta 2017. godine svedok saradnik je izjavio da je u čitavoj ovoj akciji potrošio i nešto svog novca i to i opredelio taj iznos na 35.000 evra. Od svog novca, tako? Svog novca. Gospodo sudija, ovo je apsolutno netačno. Da je. Što se tvrdi. Dobro. Ja tako nešto nikada nisam rekao. Ja sam rekao da sam uz novac koji sam predao, predao i svojih, 30. Da kažemo, ne, samo da saslušate do kraja, jasno sam rekao, dobro, svojih oko 25.000 evra, ali da među robom i novcem koji je davan, još tamo dodato, ima oko 10.000 mojih evra. Znači, to sve i sa razgovora tog sa ovim medijem, ima kad smo razgovarali na Kalemegdanu i sve, i to je to što sam ja pričao, da ima čak i to su sve bila pitanja ovoj, 9.11. od strane advokata Petronijevića. Dostaviću to. Jasno sam precizirao i on je čovek, koliko je bilo, sve odakle, kada je prebrojava novac, sve čovek je to potvrdio, to znao je na apsolutno u 9.11.17. i dodao, objašnjeno je to, dodao onih 50.000. I samo sam zbog toga naveo da se zna da je u ukupnoj količini predatog novca oko 35.000 zajedno. Dobro. Da se ima u vidu. Dana 20.3.2017. godine svedok saradnik je izjavio vezano za predaju tih 125.500 evra, što sad pokušava da ne komentarišem, rekao je da je 25.000 evra njegovog novca. Tako je to ušlo u zapisnik. Slažem se na pitanje kolege Petronijevića, on je vezano za potvrdu rekao da je 36.000 njegov novac. 25.000, 36.000. Zašto je sada na glavnom pretresu rekao da je on imao, to je ona ušteđevina, ne elaboriramo dalje, je 36.000 evra, a u martu mesecu je bilo 25.000. Zato što sam jasno naveo, kao što ovo sada navodim, da nisam naplatio novac iz vezano za tu opremu, a da mi je rečeno normalno da ga uzmem, da se on nalazi među time, i to se odnosi na te novčanice. Tada ja sam govorio u odnosu na novac koji je posedovan na Kalemegdanu 100.000 evra, da sam na to poneo i 25.000 od kuće. U takvom smislu sam rekao da je to. Da, ali ja sam isto napomenuo da dodat novac na onih 100.000 koje sam imao. Sve imaju snimci šta je rečeno i kako je rečeno i proračunima svega datog ljudima i proračunima opreme, vrlo jasno može da se utvrdi vrednost. Da li ste vi bilo kakav svoj novac potrošili tu? Novac, kažem. Rekao je. Odgovorio je na to pitanje. Rekao je da je dodavao da ne bi... Evo da ja sad ne ponavljam, ali je rečeno, imate na zapisnik pa možete provjeriti. Dobro, to je neka, znači, deo opreme. Ok. E sad ovako, znači, mi imamo tih 125.500 evra koje on predaje na čuvanje. Ovde je, samo kratak uvod, ovde je obrazložio 36.000 je njegov novac koji je on stekao godinama, radio 3-4% u isto vreme i tako dalje, sećate se. Prvo pitanje u vezi toga, to je bila njegova ušteđevina. Da li svedok saradnik može da nam objasni ko je to tačno, a imajući u vidu da mu je taj Edi dao 5.000 dolara i on je pitan i zašto ga mu daje, dobro, zašto on traži da mu se plate troškovi preko Western Uniona u iznosu od 800 dolara i kaže to mediju, ja nemam para. Ako ima 36.000 minimum, ima ih i više vratno, pošto je rekao, mogu bi da dođem i do 50.000. Prilikom prve izjave već rečeno, nije mi se išlo priliko za Moskvu, imao sam svog posla, imao sam ugovoreno oko ovih montažnih kućica, oko koje čega, dete bilo malo i tako dalje, jednostavno mi se nije išlo, nisam shvatao da je nešto ozbiljno i pokušavao sam na svaki način da izbegnem da odem, a nisam hteo da mu kažem direktno u tom trenutku da je to zbog toga, a bio sam malo, eto, i ljut zbog ovoga što se nije javljao i ne znam nija, i onda je on, kad je rekao sve ovo, na ovakav način on će da pokrije troškovi, ne znam, nije ovo ono, ja više nisam imao nikakav izgovor da ga odbijem, da odem, i onda sam jednostavno otišao.
i on je to poslao na način kako je poslao. Dobro. Svedok je, saradnik, baš kad je odgovarao na to pitanje da je to njegova ušteđevina koja godinama radi tri posla, on je čak pomenuo što Australiju, Western Union. Recite mi, da li ste vi pre ovog događaja, od 25. septembra 2016. godine, ikada ranije podizali neki novac preko servisa koji se zove Western Union? Naravno da jesam. Naravno već da jesam. Već sam to rekao. Podizao novac sa Western Union, On je rekao da je to podigao u pošti. U kojoj valuti je podigao taj novac? Može li da se precizira o kom novcu se radi, o kojoj pošti, o čemu? Jednom jedinom. Šta? Da li se odnosi na ovaj, na pomenutih 800 jest, dolara? I pošti koju ste pominjali. Ja sam odgovor na to dao, da ja kako se sećam da je to bila nedelja, da je bilo veče, rekao sam da rekli sam ste, pitao... Pošta? Rekli to se, ja kažem u kojoj valuti sam. U kojoj valuti ste podigli taj novac? Ja, kako se sećam, čini mi se u dinarima. Da čini mi se da sam to podigao. Digo da su oni tako, ali neka se proveri, neka se vidi. Ja mislim da mi je dat u dinar. Dobro. Imajući u vidu, da Svedok Saradnik kaže da je pre toga koristio taj servis, da li mu je poznata činjenica da je neophodan uslov prilikom uopšte preuzimanja tog novca je ime, prezime pošiljavaca, država iz koje se šalje, i iznos novca. I ta šifra. Pitanja su bila ta. Pitali su. Ja mogu da pojasnim opet. Da li zna da je, mora biti ime, da postoji li šifra i koji iznos novca? Ja pretpostavljam da smo dobili odgovor koji je takav da ja uopšte ne mogu sa tim što je da li je vama poznato? Da je to moralo sve ovo što vam brali, da se ne ponavljam. Da je na takav način, ako mogu da odgovorim. Da li, nemojte samo, dobro, samo... Da li vam je poznato da sve to morate da znate da biste podigli taj novac? Da je to tražila ta radnica na šalteru. Ja bih pozvao čoveka, pitao bih ga sa kog imena je. Da mi je radnica na šalteru. Ja bih rekao, nije tražila, ja sam ga pozvao. Broj dao moja dokumenta, ona je videla da je to uplaćeno. Ja sam dao broj na moje i moja vidi dokumenta. Da posjedujem broj. Broj sam dao onako vidjela kako je bilo broj. Na onom Viberu, tako sam pokazao taj broj, pokazao ona vidi taj broj ukuca tamo, proveri, Viberu. Vidi, postoji uplatnica. Znam da je tamo to na štampano izbačeno, na štampač neki kao Western Union. Taj papir, novac je isplaćen. Znači, to je ono čega se sećam ja nešto 7. osnovno potpisao sam. Ali odgovor je znači da mu službenica nije tražila te podatke. Recite mi ovako, konkretno ako možete mi odgovoriti na to pitanje. Potvrda predaja 125.500 evra. 36.000 je opredelio da je njegova ušteđevina, koja je sticao godinama. Kako objašnjava činjenicu da tih 36.000 evra su svi u apoenima od po 100 evra iz iste serije, izdate u Austriji? Mogu da odgovorim, gospodo sudije? Odgovorite. Ja sam već na to dao odgovor da sam ja gurao moj novac koji je bio u ovim običnim, da kažemo, korišćenim novčanicama, zato što bi se ljudi čudili novčanice koje je davao, da kažemo, Edi za ovu akciju. Sve su bile nove, slepljene, bukvalno ono presovane, niko ih nikad nije razdvojio. I zamislite da dođete negde da plaćate sve i svaka novčanica vam je takva, neko bi se zapitao šta je ovo. I onda se ja među te novčanice gurao svoje i sve što sam gurao svoje, ja sam odvajao one u odnosu na njih koliko guram svoje, stavljam ove, da kažemo, samo zamenjujem te nove, ostavljao za svoj novac, a svoj novac gurao među ovaj novi. Objasnio. Sve to sam rekao kroz... Da li to znači da taj novac koji on predao, da on tom zamenom potrošio sav svoj stari novac da bi se pojavio potpuno nov? To je prvo pitanje. Gospodo sudije, ja sam obrazložio šta sam uradio. Ja sam radio to da ne bi bilo primetno u onaj njegov novac. Sam ubacivao novac koji je iz normalnih tokova, legalnih ovakvih, da ne bi bilo previše napadno prilikom davanja novca. Samo iz tih razloga sam to uradio, da ne ispadne da sam ja finansirao mojim novcem
da kažemo sve ovo. Da ne ispadne da sam ja svojim novcem mogu se financirati. To apsolutno ne. Ja sam samo uradio neku vrstu pokrivanja radi predostrožnosti, da kažemo. Uradio sam to kao neku vrstu prekrivanja radi predostrožnosti. Sudija, ja stvarno ne znam da li svedok nije razumeo. Ja pričam o tih 36.000 evra za koje on rekao, to je moj novac koji sam godinama štedeo. To su nove novčanice, očigledno. Ne znam da su nove, možda su i stare, ali su iste serije. Znači, iz iste serije pobrojene, tako pišu potvrdi. Ja sam veoma razumljivo. Da kaže da sam ja svoj novac ubacivo u one druge, pa onda je valjda taj novac. Sada je sledeće pitanje nakon toga, ali, znači, da li može svedok da opredeli tih 36.000 koje je predao, navodno, tog i tog dana? Koje je poreklo tog novca, tih 36.000? To je isto poreklo kao što je sav novac upotrebljen za ovu akciju. Znači, sav novac koji se nalazi kod mene, koji se nalazi kod Demokratskog fronta, kod Edija, je isti novac istih serija i sav je nov. I sav mora biti istog porekla. Poreklo novca isto? Isto. Novac koji se nalazi. Od ovih Rusa. Samo što sam ja predao novac za akciju, a neko nije. Kod Edija i Demokratskog fronta je istoga porekla. Dobro, sad smo došli do podatka da taj novac je iz istog izvora. Kako onda objašnjava činjenicu? Da je on ovde na glavnom pretresu rekao da mu Edi dao samo novčanice po 500 evra. A ovde pričamo o 360 novčanica od po 100. Mogu da odgovorim, gospodo sudije. Ja nikada nisam rekao da je on dao samo novčanicu od 500 evra, nego sam rekao da među novčanicama koje sam ja predao ovome sudu, odnosno tamo, da novčanice koje su od 500 pripadaju njemu od ove akcije, a da ono što je po 100, to je novac koji sam ja na ovakve načine menjao kako sam obrazložio i iz kojih razloga sam naveo. U tom smislu sam rekao tako. Na koji način je svedok saradnik opredelio da od te količine novca je 36.000 novac koji on utrošio? Mogu da odgovorim, poštovani sude. Zato što nikakve druge novčanice nisu bile, osim tih što sam ih ja zamenio, razumete, na takav način. I znao sam vrlo dobro kući gde držim svoj novac. Ja nisam budala. Dobro. Ja godinama sam se mučio za sve to i treba da ne znam šta. Vrlo dobro sam znao gde svoju kući držim ove novčanice. Vrlo dobro sam znao šta je moje, šta je njegovo. Da li je svedok u saradniku ostala bar jedna novčanica iz te stare serije tog novca koji on štedeo godinama? Ili je potrošio sve što imao, pa je onda rekao da iskalkulišem, ovo je sad moje. Pa ako treba, ja mogu neku da donesem. Ako treba odbrani, ako nije dosta. Je li vam ostalo nešto, kaže vam branilac, od tih starih novčanica? Pa jeste, imao sam nešto, da kažemo, kod supruge imao sam. Ovako, ali ono što sam imao glavnu ušteđevinu na mestu, ja sam poneo radi garancije i poneo sam ovo zbog toga što sam menjao. Isto sam poneo i radi dokazivanja da bi veći broj novčanica bio tu, da bi imali i te po 100, da bi mogle da se uporede. Radi dokazivanja da bi bila te novčanice po 100, da bi mogle da se uporede. Izvinjam se, Ja bih vas zamolila da ne dobacujete, odnosno ne upadate u riječ. Nisam vam vidjela ovdje ruku jer gledam što se... Kada kažem ovako, to znači kada sam krenuo da neću da izvlačim suprugi koja ima bebu njen novac iz novčanika da bi dao ovde nekome kome nije dosta novca. Sad recite mi ovako, koji je razlog što svedok saradnik predaje 125.500 evra, pritom tvrdi da je Edijev, nazovi novac, 100.000 evra, pa nam kaže da tih 100.000 nije baš 100.000, nego je 36 njegovo, i to predaje BI na čuvanje. Zašto predaje taj novac koji upravo nam kaže ovde smatra da pripada njemu? Mogu da odgovorim, poštovani sude. Kroz ovo je sad bilo... Zato što je nastala tako opasna situacija kako je nastala, ja nisam znao šta će da se odvija i kako će da se odvija. Poneo sam glavni deo, da kažem, ušteđevine i zbog mene, a druga stvar, ako može da se ne dobacuje sam. Nisam čula, nemojte samo komentarisati, da završimo ovaj krug pitanja, ćemo završiti. Gospodo sudije,
iz razloga tog, i drugi razlog zato što među tim novcem što je moj, da kažemo, se nalaze te novčanice koje sam ja menjao i bit će više, da kažemo, više mogućnosti da se uđe u trag novcu iz tih razloga. I što ja nemam šta da krijem, zašto ja moj novac ću da predam, baš me briga. Ja sam ga pošteno zaradio, da li je, da ću ga, mogu ga poklonim nekom pošteno, na ulicu sad. Formulacija te molbe je tako da on prede novac na čuvanje, to se nalazi u spisima predmeta. Da li je svjedoku saradniku vraćen taj novac? Mogu da odgovorim, gospodo sudije. Taj novac sam ja predao sa svom ovom opremom tada na čuvanje, tražio sam i čuvanje za mene, za moju porodicu, bezbednost, sve kako sam naveo. Kada su došli ljudi, ovi policija, šta je već to što su došli da popišu, ne znam koji je to datum bio, oni su upisali i te novčanice između ostalog, ja sam prisustvovao tada kada su upisivali, kao što su upisivali i sve ove predmete, dokaze koji su tu predati, to se nalazi, da li se nalazi u ovom sudu ili gde se nalazi, ja ne znam, ali je oduzeto, ja sam dobio potvrdu o oduzetim predmetima tada i to, ja ne znam gde se to nalazi. Dobio sam potvrdu o oduzetim predmetima. Popisu svih tih novčanica. Meni nije vraćeno ništa. Sve što sam predao, sve se nalazi. Dobro. A gde se nalazi, ne znam. Da li svedoku saradniku poznato, kada je došao u Crnu Goru, da je obavešten da taj novac nije dostavljen Crnoj Gori? To se nalazi, sudija, da budem precizni, u potvrdi o primopredaji tih predmeta. Imali smo srpsku policiju koja je to stavila, mislim, 68, 69 stavke, ona oprema i tako dalje. Znači imamo nekoliko potvrda. Potvrde za opremu, potvrde za računare, to i novčanice. Srbija je dostavila sve, para ne. Da li on upoznat s tim? Gospodo sudije, ja nisam nikakva vlast, niti kakav službenik da ja znam šta rade Srbija i Crna Gora i što su dostavili ili nisu. Sam vlasnici službenik da znam što rade Srbije i Crna Gora. Ne znam. Ja sam predao, a što nije dostavljeno i da li je, ja to ne znam. Advokate, možemo li privoditi kraju danas? Evo sad ćemo. U spisima predmeta se nalazi ta jedna jako, sad ne znam tačno datum, čini mi se da je treća. Opština, 34 stranice ima, gde je popisana kompletna ova oprema. To je posebna tema. Na samom kraju je konstatovan u prisustvu svedoka saradnika sada, konstatacija da novac nije dostavljen. To stoji u drugoj dokumentaciji, da nije dostavljen novac. Svedok kaže, misli da je dostavljen. Recite mi koliko još vremena imam? Pa obzirom da imamo još, možda još 50 minuta, jer imamo oviće neke druge. Dostanemo na, u tom domenu što bi se... Obaveze. Svedok saradnik je 26. oktobra ovde izjavio, kad je opisio one sastanke sa takozvanim medijem, opredelio je 6 sastanaka. Prvi na Kalemegdanu, drugi na Kalemegdanu, 3 sastanka, Smederevska železara, pusti Parkinzi i Kalemegdan, 6. Tako je ušlo u zapisnik. Da li je to tačno? Samo, evo. Ako sud dozvoli. Saslušajte do kraja. Pa ćete... Čuo sam vrlo dobro. Dobro, ali nije postavljeno pitanje. On kaže tako je opredelio. Vi ćete... Prvo ali pitanje. Pita da li je tako. Da li ja mogu da odgovorim prvo da li je tako? Jeste imali nastavak pitanja? Zato što pitanje... se govori u moje ime da sam ja rekao, a nisam baš tako. Ja samo citiram. Da li ste rekli tako ili ne? Ja se citiram. Znači, svedok saradnik je 26. oktobera objašnjavao ove sastanke i rekao da ih je bilo 6. Prvi Kalemegdan, drugi Kalemegdan, onda još 3, pa onda opet Kalemegdan. Sad ja pitam, da li je to tačno? Mislim, to je izjavio. Da li mogu da odgovorim? Da, mi razlog da pitam da li je tačno. Moram se čekati da čujem do kraja. To je ono što ja govorim. Na ovakav način, kako se govori da sam ja to rekao i tačan broj sastanaka, nisam to rekao. Ja sam rekao... Nisam na ovaj način rekao. Ja sam rekao ono što je sigurno za Kalemegdan, znači prva dva sastanka... Kalemegdan, ono gore, pa onda ispod Kalemegdana i onaj poslednji sastanak je isto na Kalemegdanu, a svi sastanci između toga su odvijani izvan Beograda na lokacijama koje odbrana pominje, ali nisam rekao koliki broj takvih sastanaka, jer je takvih sastanaka sigurno bilo
bilo više. Ja sam rekao da je bilo na, da kažemo, na svaki drugi, treći dan. Ali recimo, kada kažem to, tu ne mislim na ovu situaciju kad su nastali problemi, jer je tad bilo mnogo češće sastanaka, dešavalo se da se sastanemo na svakih nekoliko sati, maltene. Isključite telefon, advokate Petrović, isklonite ga sa stola. Jer ste prešli granice dozvoljene. Tako da broj sastanaka ja zaista ne mogu utvrditi, mislim na ove sastanke izvan Beograda, da kažem tačno bilo je toliko i toliko sastanaka. To ne tvrdi odbrana, nego to je rekao svedok saradnika. Ostaći ću to komentarisati. Ali ovako, prvi sastanak koji ste imali na Kalemegdanu, da li možete opredeliti u koje doba dana se to desilo? Pa ajde, neka je bilo oko pola jedani. Zašto? Zato što je on, kako se ja sećam, u Moskvi meni nešto rekao da ćemo mi da se vidimo oko pola jedana. Jedan. I sad kad je poslao to za pivo, to je bio znak da treba da se vidimo. Znam da sam ja stvarno došao oko podne i da je on bio po te kao neke fontane tu. Da treba da se na Kalemegdanu. I znam da je bio oko fontane. Tako da bi moglo da bude to vreme. Koliko je trajao taj sastanak? Pa ne znam, da odgovorim. Ne znam, zaista vremenski nisam merio, jer tu smo prošetali tamo do onog gde se vidio od Kalemegdana na Nizbrdo, ona obala, porazgovarali, vratili se. Sad koliko bi to moglo da traje, ništa, nešto previše da je... Dobro. Ima li još advokat u ovom setu da zaokružimo? Pa ima, mislim, vezano za to, samo da dopiše putanju svoju. Na tom sastanku koliko traži. Taj prvi put. Znači, fontana. Od fontane pa se išlo prema tim zidinama. Zidinama Kalemegdana, pa negde ovako kao na malo nizbrdo, ali se odatle videlo se dole Sava, videlo se ušće, sve i tako dalje. I on je pokazao odmah tu prilikom tog razgovora gde će biti sledeći sastanak, pa mi je pokazao na tu obalu Save dole, ja nešto što se videlo. Objašnjen. Pokazao mi neki parking gde mogu da uđem da parkiram vozilo. I da, znam sudi, ali postoji tu jedan problem, ali neću sad da ga otvaram. Uglavnom je to, to je da kažemo taj neki, onaj prema obali deo Kalemegdana, kako se zove, da li je to Donji ili kako bi nazvati, ne znam, ali uglavnom tamo gde kreće Nizbrdo, ono. Da li ste tom prilikom sedeli u nekom trenutku, na klupi, u restoranu, na zidini? Pa čini mi se da smo seli nešto da porazgovaramo, da kažemo, tom prilikom na neku klupu. Čini mi se da smo sjeli da porazgovaramo tom prilikom. Ali ništa, nešto previše dugo. Ništa previše jer dugo. Jer on tu kad je dao taj novac, znam da mi je ono papirče neko opet tražio da napišem. Ima. Ali mi tu kad mi je dao novac, da, tražio da na papirče ono na onakav napišem. Način kako sam pomenuo i to. Ali to nismo dugo sedeli. Nismo dugo sjedili. Dobro, ali ako sam dobro razumio, kaže, sedeli smo. Gde? Na klupi, na zidini, u restoranu? Mislim da je rekao. Ja koliko se sećam na klupi. Ja mislim. Ako se priča o tom prvom sastanku na Kalemegdanu. Da. Prvi sastanak. Da nastavim još ili... Pa mislim da bi bilo vrijeme da završimo za danas, obzirom da imamo u vijeću obaveze da se dogovaramo za ovaj termin. Termine, ajde. Zbog isteka vremena. Možete da idete, a zamolim za rokovnik veliki sunit. Specijalni više od 29. i 31. Ja zaista ne mogu čitati. Čelite mi ja...
Jelke prolazili ovo proces edukacije u Srbiji da zakazano partizane. Ono tamo ne nije nikada problem, ali za ovu sledeću nedelju ja zaista sam mislio da ćemo praviti pauzu. Mislio sam i da ćemo završiti, uključujući mene. Advokat Jovanović nije neophodan obzirom da ima više branilaca okrivljeni, tako da nije, odbrana je zastupljena prisustvom jednog branioca. Tako da vidimo. Imamo sve zakazano da bi se ispoštovala ova pauzica koja je bila određena. Svaki put je stvari kada se završi ovaj set od nekoliko nedelja, vi ste ostavili pauzu i jedan put nedelju dana, jedan put dve. Biće vam ispoštovan ovaj rok od 8 dana što ste našli u ZKP-u. Samo svoje pošto. Nije problem. Ali ne znam što je ovo. To ti je njožena i tri. Traje li to dokaz? Čim je tako stavila, bit će cijeli dan. Cijeli dan. Ne mogu. Ne, ne, ovaj i ovaj, ne moj. Jer bih ja onda ta dva dana bila na ovom. A što će se ovim? Nije sporno, tvrdili smo da nije sporno, ali kako sud ne krši ZKP, neće ni ovog puta, tako da nemate, nije nikakav problem. Nije problem, nego je problem samo da nađemo termine, da završimo s ovim. Da, da. Neozbiljni ste advokati. Izreli za kažnjavanje, da. Nije način komentarisanja. A nemojte vi se zabrinite za sebe. Nemojte na takav način da komentarišete. Sad utvrđujemo termine, a vi komentarišete na način koji je nedostojan i neprimjeren sudnici. Nemojte vi... Da, ja sam tu da cijenim. Ja sam tu da cijenim. Ono što ste rekli. Nemojte se raspravljati. Ja sad ne znam, ovo je sve puno. Šesti, sedmi, osmi, ostaje. Ali ne kasnije ko ste rekli o šesti, pogleda se taj nije. Znači ste nešto rekli i daj od nekog toga što... Ne, napravili ste mi problem sad da ne možemo da... Jeste, jer niste kooperativni da ovo završimo, da bismo mogli ovo što nam se pruža prilika da uradimo. Uradit ćemo u svakom slučaju samo onda nekog drugog dana, vjerovatno. Ako eventualno bude promjena za šesti za termin, bit ćete blagovremeno obavišteni. Samo u devet su rješeni. Da, u devet je šesti, sedmi, osmi, u devet sati. Ali tačno u devet. Što ćemo za u nedelju sad? A što je ovaj 13. Krivokapić? To je Ana. Imate termine 20. 21. i 22. Jest. Obzirom da gubimo, znači, ovu sledeću nedelju, evo samo da provjerim možemo li se zameniti s koleginicom pa da uzmemo 13. i 14. Thank you.
Mjerite mi sad vremena. Pišite 13. decembar. Samo 13. Ja ti imam. Aha. Sačekajte, ja sam kada da vidim. Sačekajte, pa sačekajte. Ja sam stavila na zvane, ovaj mi inače. Dobro, ali onda možemo do jedan, jel? Može do jedan. Upišite 13. a ja ću vas blagovremeno obavijestiti ako tu bude nekih problema zbog sudnice. Če li biti u 9? I da u 9. Sreda 13. I ako bude u 9, možemo do 1. Jer koleginice ima u 1. Ste nam poremetili plan sad. A 14. ćemo u 10. Ja imam u 9, ali ću završiti to do 10. Nadam se. Ovaj mi odlaže. Možda će i sad. Bola sam neki. Jesmo li sad usaglasili termin? Hoćete li još jednom samo? Ja sam upisao da ponovim. Hoću. 6. u 9. 7. u 9. 8. u 9. 13. u 9. 14. u 10. 20. u 9, 21. u 9 i 22. u 9.